U današnjoj epizodi pojačala moja gošća je Tatjana Vojtehovski. I to će biti najduža epizoda koju ste do sada slušali, ako ne računamo Srđanovih 100 epizoda koje su u toku. Tanja i ja smo pričali o mnogo tema. Pričali smo o njenoj novinarskoj karijeri, o odrastanju, o školi, o svemu, svim tim nekim trenucima koji nas formiraju kao ljude u životu. Pričali smo o nekim neverovatno važnim životnim pričama koje je ispričala tokom svoje karijere, jer njena novinarska karijera je suštinski cela bila prožeta pričanjem tuđih životnih priča, a ispričali smo i njenu životnu priču koju ona nigde do sada nije ispričala. Takođe, bavili smo se temom kojom se ona danas bavi, a to je tema ličnog razvoja, i tu ispričali kako je uopšte došla do toga i zašto danas se posle toliko godina u novinarstvu opredelila da se bavi temom coachinga, ličnog razvoja i NLP-a. Siguran sam da će ovo biti podcast koji ne želite da propustite i zaista verujem da svako treba da ga posluša, tako da moja najtoplija preporuka. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super. Japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. Tanja, dobrodošla. Bolje te našla. Veliko mi je zadovoljstvo da si danas ovde, zato što je tvoja lična i profesionalna priča jedna od najzanimljivijih koje smo imali do sada u Pojačalu, upravo zato što ima toliko sadržaja koji su se tu desili za ovih 30 godina, a na kraju si se opet pronašlo onome što je negde naše core tema, a to je preduzetništvo, a i sve ono ostalo što je potrebno da bi neko mogao da se bavi preduzetništvom, a to obično podrazumeva da sazri i ostvari se profesionalno. Ali ono, kako sam ti rekao u najavi, ja sve svoje goste uvek prvo pitam šta su hteli da budu kad porastu, pa pitam i tebe. E, pa ja sam htjela da kad porastem da budem obućar. I to, ta ideja se rodila negde oko 5-6. Godine. Živjela sam u Novom Sadu u to vreme i moja pokojna baka me vodila kod nekog lokalnog obućara kada je trebalo da se poprave neki cipeli, ja sam onda eto išla sa njom. I taj obućar je imao kraću nogu. I imao je onu protetičku cipelu sa onom većom petom. Ja sam bila najtužnija na svetu, zato što ja mislila da on može svima da napravi cipele osim sebi. I da je to neka užasna nepravda. I onda sam stalno govorila da ću biti obućar. I to me držalo, ja mislim, pa do nekog prvog, drugog razreda osnovne škole. Onda sam izabrala dosta rano, sam izabrala negde oko 6. osnovne, sam izabrala da ću biti novinarka. Sedela sam u klupi sa, mislim, ona mi je rođaka, Ivana Bjelica, ona je danas poznata slikarka. Ona je govorila da će biti slikarka, ja sam govorila da će biti novinarka. I ona je onda stalno govorila, ti ćeš kao novinarka pisati knjige, ja ću ti ilustrovati. A u stvari sam od 6. osnovne govorila da će biti novinarka zato što verovatno sam bila zaljubljena u Željka Malnara. Jer u Željka Malnara može biti zaljubljen kad imaš 12 godina. Jel? I onda mi je to bilo potpuno fenomenalno zato što on je stalno negde, on stalno nešto putuje i stalno se budi na nekim drugim mestima i nema tu nekog radnog vremena i to je meni bilo potpuno fenomenalno. Ja sam pratila fanatično Željka Malnara i govorila da ću ja
da ću ja biti novinarka. Dakle, od 6. osnovne sam to govorila. Ovo sa obućarom mi se nije ostvarilo. A kako je išla ta cijela priča sa obrazovanjem? Svako od nas kad ide kroz osnovnu, srednju školu, ima neke stvari koje ga povuku, ima neke stvari za koje vrlo brzo shvati da ili nisu prosto za, za nas, ili možda bi i bile kada bi imali osobu koja nam to objasni na pravi način. Ja sam imao taj problem sa matematikom, ja sam se takmičio matematike do srednje škole. U srednjoj školi sam naleteo na profesora s kojim se apsolutno nisam razumeo i ta ljubav prema matematici, gde sam stvarno ostvarivao super rezultate, je, mislim, iščezla i ja sam na kraju jedva polagao te matematike. Polagao sam ih jer jednostavno bio sam jako dobar. Mogao sam da se pripremim, ali je zapravo neko morao da mi predaje nakon što bi mi čovjek ispredavao i to je bio veliki, veliki, veliki problem. Kako je kod tebe to išlo? Ono, prosto toliko toga, lepa stvar sa, to, sa tim ono, osnovnim i srednjim školovanjem je što dođeš u kontakt sa toliko toga i onda te obično nešto povuče. Yes. Mene su više povukle reči nego brojevi. Bila sam veštija sa rečima nego sa brojevima. Umela sam da napišem, umela sam da kažem. To sada znam da sam umela da kažem iz razloga što sam uvek vukli da ja nešto kažem ispred razreda. Ili da se borim da nema kontrolnog, ili da se izborim za nešto, ili da budem predsjednica razreda, ili da nešto, znači da ja nešto oratorski kažem, da održim govor na nekoj priredbi, da održim oprošteni govor učiteljici, mislim to sad iz ove vizure znam. Dakle, sam bila veštija sa rečima i umela sam da ih napišem. S matematikom nisam bila toliko vešta. Ali sam bila odličan đak, bila sam vukovac. Ne zato što sam se ložila da ja to štrebam, nego sam se ložila da pobedim. I da pobedim sebe. To me ložilo. Ložilo me da pobedim i onako, ok, ne moraš nekako naći način da to naučiš. Ali matematiku pamtim najviše, taj moj odsustvo dela mozga za matematiku, pamtim najviše po tome što na mernom času kaže ovako. Zamislite dve ravni koje se seku. Ja bukvalno, šta? Ja ne znam što da radim sa tim, kako da zamislim, kakve dve ravne koje se seku. Slično je bilo sa fizikom. Ja sam to morao da prevedem u sistem asocijacija, mislim, mozak inače naprijed uče na sistem asocijacija, ja sam morao da prevedem na sistem asocijacija nekih poznatih stvari, da bi ja to uspela da zapamtim, reprodukujem onog momenta kad me pitaju i kao to je to, ja to više neću znati. Tako da da, reči su mi bile te koje su me više... više su me triggerovale, više me triggerovalo da čitam, da napišem, da iskombinujem neke reči i to javno govorništvo od malena, neko javno govorništvo koje se dešavalo tako kad sam tako bila to, eto, na priredbi da se ja obratim da nešto, kad smo maturirali na maloj maturi i sve to, mada moje javno govorništvo ima jednu kako to, pa traumu, jer zamalo da ne uspem, znaš, jer mi svi imamo neke traume, neke trigere iz prošlosti, suštinski smo slika prošlosti, jel? Tako da, to nisam ja, to je moja trauma. Šta se tu naime desilo? Znači, ja sam od prvog razreda osnovne škole počeo da dobijem slabije ocene iz matematike, odnosno... dobila sam slabije ocene zato što zadatak koji... Znaš kako se kontrolni pisao na tabli, pa mi moramo prepišemo pa računom. Ja ne prepišem dobro. Ono što ja izračunam je dobro, ali isprav onog sam ja prepisala. I dobila sam slabije ocene. I onda su se moja majka kao bunila, pa kao ona to nije prepisala dobro. U stvari se ustanovilo da ja ne vidim dobro. I onda sam se jedan dan pojavila u školi sa naučarima. Imala sam 7 godina i bila sam užasno tužna. Zbog toga, međutim, ta tuga se produbila time što sam ja posle nekih, ne znam, par mjeseci kako sam dobila te naučare, dobila da nosim onaj flaster na oku. Znači, to ko ne zna šta je, to, em si mali, em su deca, onako mogu da budu iskreno, onako, i zla. I sad te neke naočare, na okvir tih naočara, pa to je mešavina Elton Johna i Leo Martina, to je presmešno, ulike neke naočare. I ta flasterčina koja ovako ovde stoji. Ja sam bila užasno, užasno tužna i ovako sam kosu nabijala, da. I kad sam ušla u razred, učiteljica je videla da je onda shvatila naš u momentu u stvari šta je uradila. I onda me izvela na tablu da ja popravim to iz matematike što sam imala. I ja sam stajala ovako, sam stajala da nisam tada okrenem to lice da me vide taj razred. Međutim, ona me uzela ovako sa dva prsta. Me je uzela i rekla podigni glavu. Ovako onda su oni videli taj moj flaster. Ja sam se tu bukvalno odsekla. To je taj prvi susret sa nekim auditorijumom. Imala sam strašan, užasan osjećaj tuge, odbačenost, baš je strašno. Mislim, nije ona to radila sa namerom, niko sa namerom neko ne pravi traumu, ali zamalo.
Međutim, kako su se reči, a ne brojevi, više lepile za mene vremenom, onda su tako to neko okruženje prepoznala te moje, ajde kažem, neke oratorske sposobnosti od malena, tako da sam eto čak to negde i upgradeovala. Ne, ja sam imao taj moment sa pogrešnim prepisivanjem zadataka i onda sam naravno lagao da ne vidim, jer šta je najjednostavnije rešenje? Najjednostavnije rešenje je da lažem da ne vidim. I onda sam dobio naočare i nikad neću da zaboravim to. I ja sam naravno mrzao da nosim naočare, kao što su svi mrzali da nosim naočare, do jednog trenutka kad mi je naša nastavnica koja nas je čuvala u boravku, koja smo radili domaći, koja smo svi obožavali, Brankica, koja je rekla moje majci, pogledaj ga, pravi mali intelektualac. Kao, sine bane. To je trenutak bio od koga kao, ok, sad mogu da nosim naočare. I mislim, ono, imao sam, ne znam, kao plus 0,25 ili tako nešto, u suštini niti su mi trebali, niti sam ih nosio, nosio sam ih mesec dana i posle toga sam prestao. Ali da, to su neki... Ali sećaš se tog osjećaja, tog ono kad dobiješ tu kao nešto, kad stoji ti nasred lica, pa se sad sećaš tog osjećaja. Da, imali smo svi, svako odeljenje, možda ne svako odeljenje, ali u svakoj školi je bilo nekoliko deca koji su imali ili fiksnu protezu, tad ili tako nešto, i svako od njih je bio stigmatizovan. Apsolutno, znaš, ti imaš te naočare onda na fizičkom, kao skini naočare pre nego što preskačeš kozlić. Pa ne, ja ne vidim kozlić, pa ja nešto, šta da radim, pa promašit ću ceo kozlić. Ali onda kao, ne možeš naočare raditi, i stalno imaš taj osjećaj da si nesposoban. Znaš, ti ne možeš bez naočara, ne možeš ni snaočara. Znaš, ja sam imala to na fizičkom, ono, stalno to je osjećaj da sam kao nesposobna, kao, ok, kao Vojtehovski, ti sedi na klupu. Što meni izazivalo taj osjećaj bezopštenosti, kao neću, kao ću da pobedim. E, ali kada sam istraživao i par nekih intervjua koje sam čitao i gledao koje si davao, kaže se tu između ostalog i da te ta želja verovatno da pobediš i povukla da se prilično aktiviraš kroz razne neke sportske aktivnosti. A to mi je uvek neobično, jer kao, ajde, sada je drugačije i sada ti imaš, od kako se pojavila odbojka kao opcija, mnogo više roditelja je spremno da šalje svoju žensku decu na sport kad izlaze želju za tim, na tenis i na odbojku, jer to su beskontaktni sportovi, lepi i sve to, okej, tenis je možda malo skup, ali kao odbojka je to neka narodna opcija za to sve, i sad imaš tu neku decu koja se bave sportom žensku, dok u vreme kada sam i ja odrastao, pretpostavljam da je tako bilo i unazad, nije baš bilo to preterano često, bilo je mnogo češće kod dečaka nego kod devojčica. Otkud ti u sportu i čime si se bavila? Ja sam se bavila jedno vreme atletikom, 100 i 800 metara. Gurali su me na skoku dalj, ali to me nije nešto ložilo. A kako je došlo uopšte do te atletike? To su opet neke razrede i osnovne škole, nešto tipa 5. i 6. razrede. Odnosno 6. 5. i 6. da, posle učiteljice. Znači, došlo je do tog fizičkog, i kad sam ja onda na fizičkom pokazu, kao, ok, trčite koji ja trčim, koji svi što trče. I onda je taj nastavnik fizičkog rekao, kao, ok, tu nešto ima, pa ajde još jednom, pa ajde još jednom. I kako je to školstvo funkcionisalo ranije? Onda je nama rečeno da će doći neko iz atletskog kluba Vojvodina u to vreme da prisustvuje času fizičkog, pa izdvoje na nas nekoliko da trčimo na 100 metara, trčimo na 800 metara. Oni su to merili, neke performanse. Ja sam bila klinka, ništa ti to ne razumeš. I onda je stigao dopis koji mi treba da donesemo roditeljima, da je atletski klub prepoznao neke atletske performanse, da savjetuje da se mi upišemo na atletiku i tako. I to je stiglo do moje majke koja je to potpisala. Ja sam inače stanovala tik preko puta tadašnjeg stadiona Nove Vojvodine, sad se zove Karađorđe, i tu na toj atletskoj stazi bukvalno mi trebalo 2 minuta da ode. Međutim, individualni sport me nije ložio tada, nego i onda su svi moji igrali košarku. Znači, bukvalno su svi igrali košarku, i onda sam, ne, kao ja ću isto košarku. Ako već brzo trčim, onda kao mogu da igram košarku. Tako sam igrala košarku u Vojvodini. Jedno vreme me je trenirala Marija Veger. Kasnije sam imala neke druge trenere. I ta moja osnovna škola se bazirala na tome da ti u školu moraš da nosiš tu opremu. Znači, košarku i duboke Converse patike, kožne, i onda i nosiš i ranac i sve to, i onda posle sa svim tim stvarima trčiš na taj trening i posle sve to vučeš kući, a na sve to paralelno si išla u muzičku školu. Dakle, ustanem nešto, uradim za školu, ode u muzičku školu, vratim se, imam instrument ili solfeđo, vratim se, još nešto uradim za školu, ništa, okrenem se oko sebe, vatam svoj rep, idem popodne u školu, trčim na trening, posle treninga se ja oko 10 uveče sa 12 godina vraćam
vraćam kući i tako je to funkcionisalo jedno vreme. Ja sam završila nižu muzičku školu, 6 godina paralelno sa košarkom i sa tom osnovnom školom. Ja ne znam kako si ja to što ti onda ne možeš da postigneš, onda shvatiš da neko ima bicikl, pa onda te taj neko vozi na onom zadnjem sedištu bicikla, pa onda ja nosim i njegovu opremu. Jesu, ko ludaci izludniti, znači, ali to je sve nekako bilo, taj sport je meni super bio zato što si, mali si ti, znaš, imaš 12 godina, mali si majkomu, ali nekako te vuku na neko takmičenje, pa tu nešto moraš da snađeš u nekoj sali, pa moraš da nađeš svoje stvari posle, ne znam gde ti je slačionica, pa se naučiš kad pobediš, kad gubiš, kad pobediš, kad gubiš, i mislim da mi je ta vrsta sporta dala tu neki trigger opet za tim da ja sam htjela to da probam, da pobedim, da nešto. Međutim, kad je krenula srednja škola, pa znaš ono 7-8 časa u srednjoj školi, kod imeta 7 časa, o super. I onda ne možeš da to postigneš i onda je to tako otišlo. A da, to je taj bio sport. Znači jedno vreme atletika i jedno vreme košarka, da. Igrala sam desni bek. E, s tim što moram ti kažem jednu stvar, to je bilo samo to, ja sam 3 puta lomila desnu ruku. Da, 3 puta sam lomila, naravno, krajnje idiotske načine. Prvi moment kad sam slomila ruku jeste, imali smo ne rolere, nego rolu šue. I moja starija sestra, ja sam imala 6 godina, ona je imala 10. I rešila da me nauči da vozim te rolu šue, ali mi je obula u stanu. Pa smo silazili peške ni stepenice, kao ne tamo ispred zgrade kao da mi je obuo, nego kao obućem iz stanu. Ja sam se bukvalno ubila na te stepenice i polomila ruku. Onda sam polomila ruku kad sam nešto trčala na bankinu, sam se okliznula na bankinu na istom mestu. I onda je bilo ono 4. osnovne, znaš kako u školu teraju one male đake, oni kao mi, kao oni kao u redu posle odmora, a ovi kao 7. i 8. se već malo guraju i malo to razmiču nas, ono oboraniju. I neko je proleteo i ja sam se tu opet smandrila na stepenici, opet slomio desnu ruku. Dakle, zašto ti to govorim? Govorim ti zbog košarke. Zbog toga što ja imam neki deformitet, ne mogu da ispravim šaku, vidiš? Znači ja mogu i sad ova šaka je ovako ostala. Što je dovodilo do toga da ako je koš ovamo, moja ruka stoji ovako, umesto ovako, ali ako mi stoji ovako, otići će lopta tamo, znači ovako, i svaki put kada sam ja na košarci uzimala loptu da se moje pozicije urade, svi su radili ovako, pošto kao nemoguće, kao vidi kako mi stoji lakat, ja nisam mogao to da ispravim, tak, ali nekako sam se ja tu eto borila, borila sa tim, dok nisam to rekla, ok, ne mogu da postignem, ali eto, to ti je to. Jedan od momenata koji je uvek onako prelomni u životima ljudi koji posle naprave nešto, je trenutak kad skapiraš iz kog god razloga i koje god potrebe da bi možda trebalo nešto kreneš da radiš. Aha. I to obično bude pre nego što dođeš u fazu da stvarno nešto ozbiljno negde radiš, nego to su neki prvi letnji poslovi za džeparac, za odlazak na more, za šta god. Šta je tvoj prvi posao bio kad se desio? Desio se u 7. osnovne sa 13 godina, što je bilo problematično jer nisam imala ličnu kartu, a trebalo je preko studentske organizacije da to počnem da radim, i onda sam ja, to nešto su mogli maloletnici da vade lične karte, pa sam ja to nešto tamo mamu dnjavila da ide sa mnom, ne znam gde je sup, ne znam gde je ništa, da mi izvadi to. I ja sam dakle od 7. osnovne preko leta pa čak do 16. 17. možda i 18. godine, znači to nekoliko sezona, ja sam brisala šofer šajbne na benzinskim pumpama po Novom Sadu i po Petrovaradinu. Jednom se desilo, sam radila, dobila sam, to čekaš koju ćeš pumpu da dobiješ, onda moliš Boga da dobiješ malu pečurku. Tako se zvala pumpa, jer kod Spensa, bravo. Jer na maloj pečurci neka lova, nešto super, ako dobiješ neku pumpu sa jednom onom stanicom negde, šta ja znam, na klisi, onda si ono, ali ne možeš da biraš, nego čekaš. Pa tražiš vezu za pumpu, pa tako. I ja sam, da, bukval, tražiš vezu za pumpu. To je onda počelo. I ja jednog leta, to sam već imala, pa jedno 17 godina, znači već se išlo na đavu. Ja dobijem na Petrovaradinu da brišem stakla. I biraš ti smenu, ćeš popodne, prepodne, kako, ja radim noć. I dolaze mi ljudi koje ja srećem. Koje srećem na đavi, ono, kada ja idem i onda i njima to brišem. A super je to iskustvo sa pumpe, jer onda počinje, to su onaj prvi koraci da učiš neku ljudsku psihologiju. Prvo, ja sam trebala da zaradim svoj novac, jer sam imala tu ideju da ja trebala da imam svoj novac, da ja kupim sebi nešto šta hoću. I sa 13 godina kad zaradiš novac, onda shvatiš da ti te patike baš nisu tako lepe, ne neophodne.
kad treba daš svoj novac za njih. Drugo, ja sam dete samohranih roditelja, moja majka već to radila dva posla i onako baš se trudila da nam, da nam obezbedi ono sve što može da nam obezbedi. Međutim, ja sam rasla sa tim da nasleđujem garderobu. Ja sam uvek, to sam pre neki dan pričala sa mojom sestrom, ja sam uvek nosila njenu garderobu. Znači ona... Mislim da smo svi u tom periodu nasleđivali one neke tako, dobre stvari koje su bile. Ma ja sam nasleđivala sve. Zato što, kako ti kažem, znaš, ono, od starije sestre ja dobijem i cipele, i jaknu, i torbu, i džemper, i košulju, i i onda kad sam ja htjela, ja ću to zaradim i to je jednostavno tako. To je počelo tako, znači, sa 13 godina. Ali naučiš, znaš, prve osnove ljudskog ponašanja, psihologije, i onda znaš, ono, kao kafanski muzičari kad znaju za koji sto da priču. Oni znaju, oni će svirati svima, malo ovima, ali oni čekaju pola dva i čekaju one tamo. Oni znaju da će im oni ostati do pet. Tako i ti na pumpi naučiš da ti dobar auto neće dati mnogo love, da nije nužno, jer prvo se tu kao zaletiš, ali uopšte nije nužno. Da ćeš dobiti ono od nekog krša koji jedva stoji na točku, da ćeš dobiti neko. I imala sam 17 godina, brisala sam staklo u nekom momentu i naiđe u nekom razvaljenom autu moj profesor filozofije i logike iz srednje škole. Koji nas je propisno zlostavljao u razredu. Znaš, on je imao ono kao Bog zna za pet. Da. I baš nas je onako zlostavljao. I on je meni govorio, na primer, ponižavajući me pred cijelim razredom, govorio mi je, nikada Vojtehovska od tebe ništa neće biti. Pred cijelim razredom mi to govorio. Nikada Vojtehovska od tebe ništa neće biti, završit ćeš kao kasirka. I ja sam govorila, ok, vidjet ćemo. Na tim časima bilo i suza onih ljudi koji su bili slabi. Naravno, bilo opravdanih suza. Zato što, eto, on je to izgovarao. Ja sam govorila, vidjet ćemo. I sedim na pumpi, nikog nema. Znači, ja sedim kao kotrljajući žbun, ono, u američkoj pusti. I nalazi taj neki autor, ako ja, da ustajem, i vidim on. Ja na raspustu i on treba da mi predaje sledeće godine. I mene ustaću. Mada mogu ti ima pokaži da nikad nešto od mene neće biti, ali nema veze. Ja priđem i kažem, dobar dan, profesor, mogu da vam obrišem stakla. On kaže, Vojtehovski, rekao sam ti. Ja kažem, niš samo da vam obrišem stakla. On kaže, nemam para da ti platim. Ja kažem, nikakav problem nije, ja ću vam obrisati ovako sa zadovoljstvom. Obrišem ja njemu i prednje i zadnje staklo i vratim se. 4 sata kasnije moj profesor se vraća odnekle, staje na parking i vadi punu kesu trešanja. I kaže, zvoli, ovo je za tebe. I ja kažem, hvala vam, samo da vam kažem, nije tačno ono što govorite pred cijelim razredom, meni ništa neće biti. Mislim, dokazat ću vam to. Tako da mi je to ostalo, ali zavisno je potpuno sumanuto rečenica, što je neko ono, 30 đaka ti kaže, nikada ništa neće biti, to je baš bukvalno da te ono uništi. Ali eto, to je. Ali znaš šta, ja nekako, kad god sam se sretao sa tim modelom ponašanja kod profesora, mislim da su to bili ljudi koji su sebe projektovali, jer su bili nesrećni što rade to što rade. Naravno, pa uvijek je tako, mislim, uvijek je ta projekcija. Ja sam pritom u srednjoj školi bio u tehničkoj školi, meni su svi ljudi koji su predavali, skoro svi, bili nekakvi inženjeri. I mi smo vrlo često pričali o tome i ja se sećam, ja sam to jednom rekao nakon završetka škole kad sam sreo isto tako jednu vrlo problematičnu profesorku koja nas je zlostavljala i ja sam joj rekao, pa dobro, vi da ste nešto znali ne biste predavali nam. I mislim da je to onako prilično pogodilo, jer u tom trenutku ja sam ono, bezobrazni klinac koji je već krenuo da ima neke rezultate prepoznatljivije, vidljivije, a ona u 45-6 godina, a imala je neke velike ambicije, bila je odličan student, nije uradila ništa i dalje ono, egzistenciju obezbeđuje to što predaju u školi i što suštinski muči tu decu da uče stvari koje im verovatno nikad neće trebati. Pa da, što im neće, da, što im neće trebati, nego taj način na koji sećam, imala sam u razredu jednu devojku, ona je bila niža rastom, niža ispod proseka. I on je, to je bio moment kad sam ustala onda, jer sam imala uvek to nešto kao nešto sam imala. Ta vrsta osjećaja prema drugima. Znači, onda je ona, on je prozvao da odgovara na filozofiju, ona je ustala, on je rekao, ti znaš da moraš da stojiš na prstima da bi te iko video. I ona počne, i ona spusti glavu i počne da plače, mislim, meni sad plače kad na to pomislim, ona počne da plače i ja sam ustala ona iz te tišine, rekao sam, vi zaista ne možete ovo da radite, mi sram vas bilo. I onda to kao, pa nisam te ništa, pa ne, nema ništa vas, nisam te ništa pitao, znači nemojte da radite, znači nemojte pravo ovo da radite, znači ne možete ovo da radite.
Sećam se da je on uzeo dnevnik i napustio čas. Nadurio se kao, i otišao, znaš, ali to su bukvalno neke stvari koje zaista mogu da oblikuju nekog u životu i da jako lako može tu da sklizneš. Da te skrene sa nekog puta na kome apsolutno ima smisla da budeš. Apsolutno, da ne ostvariš sebe, da ono poveruješ u to. Jer inače to najveća ta ljudska slabost je što poveruju. Ne, znaš šta, evo, ja sam sad, znaju slušalci i gledalci, ja sam sad imao tu kao godinu dana neke lične transformacije, gubitka kilograma i tako dalje, i sad, okej, ja sam težak kao crna zemlja i u principu meni možda kažeš šta god hoćeš, kako sam ja to sebi zamislio u glavi, to će tako da bude i to je to. Neće me pokolebati niko u 36 godina, jer nije mogu ni u 18 da me pokoleba. Ali kad sam krenuo da pišem prvi put o tome i kako je to u mom slučaju funkcionisalo, naravno, javilo se gomila ljudi koja je bila vrlo podržavajuća i sve to lepo. Koliko god da meni to nije neophodno, voliš ti to da čuješ, prijati. Posebno kada ti se javi ljudi s kojima se nisi dugo čuo, koje voliš, a prosto ne stižete, onda, znaš, kao imali su razlog da se jave da ti kažu da te vole, što da, je lepo, velika stvar. Ali naravno uvek imaš i one ljude koji se jave i ja zaista verujem u većini slučajeva da je to iz najbolje namere, koji kreću sa pričom nemoj to da radiš, ne smeš to tako, mora drugačije, nemoj jedan obrok dnevno, moraš 84 mala obroka i tako dalje. Ja sam svima napisao i svima sam se zahvalio i svima sam rekao ovo je moj način i put i u tim tekstovima u kojima sam opisao tu celu transformaciju sam napisao ljudi, ovo je moj način, ne znači da vama radi, možda vam i ne prija, možda i nije zdrav za vas, svakako se konsultujte sa lekarem, ali evo, ovo je autentično moj način, kako je to sve izgledalo, i ali sam podelio, kad su me zvali drugari iz Žiške u njihov podcast, ono, tad sam rekao javno šta mislim u tim situacijama, i to je nemojte to da radite, jednostavno nemojte to da radite. Mene nećete pokolebati, ali 90% ljudi, kada im to kažeš, a oni se lome i nisu sigurni i teško im je i užasno im je teško da uopšte izdrže na tom putu, kada im kažeš tako nešto, ono, uvući će se crv, stvari će krenuti da se komplikuju i odustaće od nečega što nisu morali da odustanu. Pa jeste, pa inače preko 90% ljudi na planeti pati nedostatka samopouzdanja. Znači, dovoljno je taj neki čak i promaja i neki lahur da ih ono dune i da ih poljuje, a pogotovo te takve stvari kao nemoj to nije ti dobro ili nećeš ništa postići u životu. Kao, čekaj, brina, ja sam ono, znači imaš 16 godina i shvataš da hej, ne možeš to da govoriš ljudima. Mislim, znači, shvataš ti to, možda ne znaš šta da radiš sa tem vrstama autoriteta, ali kao, čekaj, ne možeš to da govoriš ljudima. E sad, drugačiji smo, kod mene je to izazvalo da me nešto narajica, ali kod nekog drugog izazove suze i staka, znaš, ne možeš to, tako da... I naravno, uvek to zavisi i kakvu podršku imaš u kući, pošto mnogi su to slušali i u kući. Tako je, tako je. I onda ide taj model copy-paste koji se prenosi i svako radi najbolje što ume i onda te upropasti na kraju tim nekim metodama. Nažalost, znaš, ono, svi mi kad pričamo o školi, sad je ti da priča o svojim školi, nema nas ili koleginicstva, nema nas da nemamo takvu neku vrstu traume iz škole, da se neko našao toliko nenormalan, da toliko uništava samopouzdanje, da te gazi po prstima, bukvalno kad si krenuo da koračaš negde u životu, oni uzmu te pa te gazi, kao, znaš, to, nažalost tako, pa sad kako je, ko nastava iz toga. Dakle, zavisi koliko je bio značajan predmet od toga, koliko bi to efekta imalo kasnije, stvari koje su se dešavale. Znala si da želiš da budeš novinar. Kako si uopšte ušla u priču novinarstva? Ušao sam tako što, malo pre sam pomenula moju sestru, vjerojatno ću da pomenem još koji put, pošto se mnogo volim, mnogo smo vezani, imamo divan odnos. Znači, ušao sam tako što je moja sestra rekla da ima neki oglas za neku audiciju na televiziji Novi Sad za najavljivačice programa. I ja sam rekla, ma daj bre, ne patim pamet. I ona je rekla, ma daj, ajde, kao prijavi se, kao imaš taj super glas. Jer nije bio taj glas sav onda, ali se nazirao ta dikcija glas. Ja kažem, neću bre Tamara, kakve bre, najavljivačica programa, šta ti? I bila je subota pre podne i onda je mene slagala da idemo ne znam gde, kod neke naše treće drugarice, idemo ne znam gde i kao ajde obuci ovaj komplet, mi smo menjali garderobu i sad menjamo garderobu dan danas ovim godinama, bukvalno čak selimo iz Novog Sada u Beograd, iznad Beograda u Novi Sad. I ona kao ajde obuci, ja kažem, šta bre da obučem ovaj neki kao neki komplet, da obučem, idemo pre podne na kafu, ne, kao obuci to. Mi se sve slagala.
I ja tako nekako uparađena, u stvari završim u kolima sa njom i ono zapuca preko mosta Kameničko prema Kamenici na televiziju Novi Sad. Ja kažem, da si ti normalno? Ona kaže, molim te, idi tamo i pročitaj to što imaš, ajde, bogati. I tako sam ušla u televiziju. Kao najavljivačica programa. Dakle, ja sam najavljivala program. I ne samo to, i odjavljivala sam. Znači, ja se pojavim u oko 5 popodne, se pojavim i kažem, večeras na televiziju Novi Sad gledat ćete u to toliko, u ovo toliko, u ovo toliko, 21 film, ovako ona i to ništa. I onda ide program do, na primjer, šta ja znam, ponoći, pola jedan, i onda se ja pojavim, kad svi spavaju više, niko to, ni momama više ne gleda, onda se ja pojavim da kažem, gledali ste, tarara, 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 a sutra ćete ujutro gledati, tarara, tarara. Znači, imaš ogromno vreme, imaš ono od 5 do ponoći, gde sam ja onda hodala po televiziji. I hodala tako, mišla, šunjala se. Naravno, oni tebe koriste da im donosiš kafe, da im ideš po burek, da za sve tako što nisi tamo došao, te koriste. I onda sam im tako ulazila na meru montaže, pitali, izvinite, li smetam da samo sedim ovde? Da ništa, onda neko kao, oj, tako, okej. Okay. I tako sam sedela, i gledala, i sedela, i gledala. I mislim da je počeo tu to intravenozno konzumiranje medija i te neke vrste života. Neki su mi dozvolili da nešto pitam, neki mi nisu dozvolili ništa da pitam. Onda je došla audicija za treći program. Treći program je bio u okviru 3K. Samo 2 sata iz Novog Sada se proizvodilo. Prošla sam tu audiciju. Onda je došla audicija za televiziju Novi Sad. Meni je urednik bio Pero Zubac. I ja sam radila onda na televiziji Novi Sad, radila sam, bože dragi, radila sam nedeljno popodne. I sećaš nedeljno popodne? Da, da. Znači ovako, nedeljno popodne počinje u 9:30 ujutru i završava se u 7 uveče. Da li ti razumeš da je postojala emisija koja je počinjala u 9:30 ujutru i završavala se u 7 uveče? I to smo mi radili, Aleksandar Bojović i ja smo radili, posle se pridružila Teodora kao nas troje, pošto joj, ne možemo sve dve. Jedina pauza za ručak je bila pošto je išla porodična serija. Od 1 do pola 3 i onda krenu se ređaju gosti, dolaze ovi, pa reportaža, pa onako, pa se uključuje studio Beograd, pa se onda uključuje studio Priština. I to je tako bilo, znaš, nedeljno popodne, to sam ovaj radila i onda sam ja tu došao na NS Plus. NS Plus su bili moji autorski koraci, oni su dozvolili da se predlože neke ideje, ja sam vam predložila dokumentarnu emisiju, svi su predložili nešto da radi sa poznatima. Znaš, malo kad radiš sa poznatima i ti postaneš poznat. A ja sam predložila tu moju prvu dokumentarnu emisiju koja se zvala I to je život i koja se bazirala samo na tome da ja putujem po Srbiji, Crnoj Gori, Kosovo, naravno računam u Srbiju. I ja sam putovala i snimala sam neobične priče potpuno običnih ljudi koji nikada nisu stali pred kamere, koji često nisu ni televizor imali. Samo hoću ti kažem, dakle, u to vreme nije bilo interneta, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo ni pagera, nisi mogao na Facebooku da proveriš sagovornika, većina mojih sagovornika nije imala fiksni telefon, ja sam dolazila do njihovih priča. I sad uvijek su me pitali kao, pa kako si ti uopšte nalazila te ljude? Ja sam ti ispričam to? Hoću. Ja sam ih nalazila tako što sednemo nas troje u kola bez kamere i napravimo kao neku rutu na mapi, papirnoj mapi. Ako neko mlađi ovo sluša sada, verovatno misli da imam 90 godina. Dakle, papirnoj mapi i onda ovako napravimo kao rutu, idemo tu pa ćemo svratiti. Vidi, nema plana. Tada sam shvatila u stvari da su kafane preteče interneta. Definitivno. Sve se u kafanama dešava. Potpuno razmjena informacija, u kafanama se i venčavalo, i razvodilo, i plakalo, i smejalo, i parastosi, i sakrane, i slavlja, i ispraćaj. I tu je neka baza nekih informacija. I sve se zna u kafani. Ja onda sam ja birala pored puta kafane koje imaju limene pepeljare, karirane stolnjake ili sonit ploče na podu. I onda uđem unutra i kažem dobar dan. Oni kažu, ljudi, pristane, dobar dan. Ja kažem, ja sam taj i tam. I eto, tražimo neke neobične priče u vašem kraju. I uvek sam dobila informaciju. Kad pokupim tako neobične priče skroz, ne znam, do Kosova, onda se vratim nazad i onda napravimo neki plan. Mi onda usput obiđemo te ljude. Pa bi mi došli, pa ne. Ako ne možemo da obiđemo te ljude, onda ćemo doći na prepad s kamerom, pa ćemo vidjeti šta će da bude. Uglavnom se vratim nazad, napravim neki plan, i onda sednemo okolo po 7-8 dana. Usput još nađem neke priče od tih 7-8 dana. I ja, to je predivan period zaista bio i to smo onda snimali. Znači sve je bio teren. I to je
to je taj početak kada rada, ja sam cijelu karijeru radila sa ljudima i njihovim životima. Kada sam počela jako mnogo da učim od tuđih života i tuđih događaja. Da, mnogo ljudi se verovatno toga i ne seća, čak i ljudi koji su, da kažemo, u nekim mojim godinama koje nisu baš tako male, a ovi mlađi koji nas slušaju sigurno više ne znaju za to, ali zapravo treći kanal i NS Plus su bili nešto najdivnije, najkreativnije, što je potpuno neverovatno da je u okviru sistema kakav je bio RTS, ne kažem ništa loše, nego prosto rigidan old school sistem. Jedan mastodont, jedan tvrd. Ja sam bio vrlo aktivan na trećem kanalu u Beogradu i ono, bežao iz škole da bih išao tamo, da posle više nisam morao da bežim, posle sam potpišu me negde u nekoj emisiji da sam nešto i onda nisam morao da bežim, nego su mi puštali, ali to je bilo fantastično i količina talenta mladih, genijalnih ljudi koja se skupila i u jednom i u drugom, i u jednom i u drugom mestu, i tog nekog autorskog, često zabavnog, ali ne samo zabavnog sadržaja je bilo neverovatno. I suštinski ti kada analiziraš narednih 20 godina u medijima, gro najtalentovanijih ljudi i onih koji traju su došli iz tog sistema, da li je to treći kanal, da li je to NS Plus, ili u nekom trenutku na potpuno drugačiji način, ali opet mislim da je vredno da se pomene BK, koji je bio ono, od nule napravljen sa potpuno novim licima, ali po jednom potpuno novom modernom sistemu, gde ti ljudi koji su tada odabrani, odškolovani, ti ljudi i danas nose i informativni program i svašta ostalo na drugim televizijama. Apsolutno. BK je bila prva televizija koja je imala tu svetsku produkciju, ta slika je bila skupa. Dobro izgledala ta boja, ta grafika, to je produkcijno bilo ta prva. Ali to da, treći kanal sa trećim programom, novosadskim tim delom, i NS Plus, to su definitivno bili neki, kao neki bootcamp za dalje. Tu smo mi mogli da realizujemo neke svoje autorske ideje, neke svoje korake, nešto tu, mi smo živjeli u tim redakcijama. Ja, evo ti jedan primjer, ajde, mislim, jeste digresija na digresiju, ali ovih dana se dosta provlače razne citati izjave Laneta Gutovića zbog toga što je nedavno preminuo. I jedna od njih koja se najčešće citira je sa Studija B iz one neke emisije gde on kaže, eto sada ni jedna televizija nema obrazovni program. Sve ono na čemu smo mi odrasli, mislim, ja sam živeo kad idem popodne u školu da bi ujutru gledao obrazovni program. Da sam bežao iz škole da gledam neke stvari jer sam bio dobar đak pa su me puštali. Koja mogu ja da idem da gledam Opstanak? Može i da gledam Opstanak. Jer sam isto živeo preko puta škole. Ali taj moment gde, znaš, BK je bio privatna televizija koja je imala obrazovni program. Imala je taj deo, otkupili su nekakve dokumentarne serijale o životinjama koji su oni sinhronizovali. Nije to bila repriza 100 puta nečega što si već gledao na RTS-u, nego je to bilo nešto novo, ali je postojala svest o tome da to nešto treba da traje, da treba da ima dugoročnu vrednost, da nije samo poenta u instant pažnji koju ćeš da pokupiš od ljudi i rejtingu svakog trenutka po svaku cenu, nego si imao to nešto. E sad, taj tvoj autorski rad koji je tada počeo i te priče koje si sakupljala, mnogi od njih su te i kasnije kroz karijeru pratile možda kao neki od najsjajnijih intervjua koje si uradila. Volio bih da podeliš neki od tih priča sa nama i volio bih da ispričaš kako zapravo izgleda to kada ti si novinar koji ima uz sebe snimatelja i to je uglavnom manje više sastav u kome se ide da se realizuje to sve što treba da se realizuje. Vas dvoje morate da funkcionišete savršeno, u principu imate motivaciju zato što se oboje ložite na istu stvar, ali osim toga nemate nikakvu drugu opipljivu motivaciju, jer kao radite... Gotovo nematerijalno. Naravno materijalno, radite u sistemu u kome to prosto ne postoji kao kategorija, ali eto, osjeća se da pravite neku razliku. Koje su neke od priča koje si uradila u tom periodu? Koje ti najviše znače danas? Čujem na recepciji hotela Podgorica, kada sam pitala, ja sam, izvinite, mi smo, ja sam, taj ima nešto, ima. Čujem da živi, da su bila dva brata, Petar i Savo Vukašinović, koji su živjela
planina mi se zove Kamenik ili tako nešto iznad Podgorice i da je krajem rata pala sumnja na njih da su ubili jednog partizana. A nisu ga ubili. Petar Vukašinović je pobegao u planine. Njega jurila i Udba i Ozna i svi su jurili. Pobegao je u planine i tamo se krio 20 godina. Misleći da drugi svetski rat još uvek traje. On je 20 godina živeo na kamenu. Ja sam otišla do njega, do podnože te planine, posle smo se penjali peški, videla sam ga ovako od gore, on je ovako, ovako radio, kao da je ostao neki, kao neki tik, poluživotinski ovako. I dočekao nas i bez problema smo mi uključili kameru, odmah on je počeo da priča. Sećam se, pošto ja znam moje te emisije na pamet. A Crnogorci su vrlo blagoglagoljivi. Ja ga pitam gde ste spavali, pošto je bio na planini. A on kaže, si li videla negde pticu gde sačinja gnjezdo? E takvo je moje pokućstvo bilo. To će se lirika kako je on govorio. Dakle, on imao rođenu sestru koja je znala da se on krije tu negde, on je stalno menjao lokacije, ona kaže da mu je ostavila malo krtole ispod nekog kamena, jednom prilike mu je ostavila poruku da ukoliko se u toku noći upali petrolejska lampa u kući, pošto on mogao da vidi sa visine, da će to biti znak da im se otac upokojio. I tako je bilo. Njenu sestru su dosta mučili fizički, oslobodilačka vojska. Priča kaže da su je hvatali za pletenice, držali ovako iznad jame, pretići da će baciti, i on se kune da on nije ubio, da on nije ubio ovaj, tog čoveka. I 65. godine mu dosadilo da 20 godina živi u planini, rešio je da se preda. Gde ste otišli, rekao gospodin. A on kaže, otišao sam u Titograd, u policiju. Ja kažem, pa kako su reagovali? A on kaže ovako, iskakali su iz onije kancelarija, kao da sada tebi rečem, eno srna ili vuk. U kafani čujem u Crnoj Gori da postoji jedna žena koja živi u selu Stabna i da je to jedina živa žena u Crnoj Gori koja je ušla u crnogorsku guslarsku pesmu. Zainteresuje me žena koja je ušla u crnogorsku guslarsku pesmu. Ona je pre 50 i nešto godina se u tom selu zabavljala sa nekim svojim momkom. Malo su za to vreme zgrešili pre braka, ona je ostala u drugom stanju i obećao da će da je ženi, prevario je. Ona mu je rekla, ne oženiš li mene, nećeš ni jednu drugu. Pre 50 i nešto godina rodila je vamročnog sina u selu Stabna, možeš misliti. Dete je imalo 3 godine, ona je čula da on pravi mamročko veče. Ona je rekla šta je rekla. Kad sam sedela kod nje u kući, ona priča ovako, ja gotovo doslovce citiram njene reči, i ona kaže, uzela sam nož, i u toku snimanja kaže, evo ovaj ovde. I ovako, pokaže mi svi ovako. Sišla sam dole, momci su igrali kolo. Ona kaže, gađala sam ga pravo u srce. Ona je ubola njega u grudi, za 2 cm promašila srce, onda je mlatila tim nožem okolo, jer su skočile na nju da se brana, ne mlatila tim nožem okolo i ranila je 11 momaka. Nekima je prste ocekla. Kad je to završila, ona je krvava došla svoje kući, kaže, braća su me isprcala iz kuće. Da presvuče krvavu košlju, buče čistu, jer ne može ići tako prljava u stanicu policije da se prijavi. Otišla je, prijavila se i rekla šta je uradila. Oni su svi odneti na hirurgiju kod čuvenog doktora Dekleve, koji je bio hirurg tada čuveni, i onda je nastala pesma Zora buca, ona se zove Zorka Tijanić, Zora buca, a Dekleva šije, oj pivljani, bolje da vas nije. Oni su pokrpljeni, svi su preživeli. Ona je oslobođena zbog pokušaja ubistva u teškom afektivnom stanju. Ona to ne definiše na taj način. Ona kaže sledeće, citiram, mene su lekari u Nikšić rekli da ja nijesam bila normalna, ali Bogu mi jesam, sve sam znala. Ja sam je pitala sedeći kod nje u kući, pitala sam je, jel ga mrzite? Ona mi je odgovorila na sledeći način. Rekla je, čitavu mladost stavila sam oko tog djeteta. I tebi je jasno da ona više nikada nije imala muškarca u životu. Da je to potpuno odredilo taj njen neki život. I da ona nikada više nije konzumirala ljubav.
ni u kakvom smislu. Postavila sam joj pitanje, ja sam osjećala internet da joj postavim, to pitanje bi možda naišlo na osudu danas, ali ja bih ga i danas postavila. Postavila sam joj pitanje, je li vam žao što ga niste ubili? Ona mi je odgovorila, žao mi je bilo onda, žao mi je sada, žao mi će mi biti za vas da. I to je to. I ti imaš nečiji život ovako i to je to. I, ne, i to me naučilo da ne sudim, da dok ne staviš sebe u nečije cipele. A ne, ja u njene cipele ne mogu stavim, hvala Bogu. Niti ću ikad, opet hvala Bogu, znaš. To me naučilo da olako ne donosim zaključke o nekim ljudskim postupcima, u nekim ljudskim sudbinama. U jednoj kafani sam čula priču da u Crnoj Gori živi prava i posljednja Virđina. Virđina bio običaj da kada otac porodice na primjer ne stigne zbog smrti da napravi muško dete, da se najmlađe žensko dete pretvara da je muškarac. To je podrazumevalo stezanje grudi, da one ne bi rasle i tako. I ja čujem da iznad Čavnika, Čavnik je bio naziv ostalija opština SFRJ, zato što je jako mnogo snega tokom godine, posle mjeseci bude smetovi, ne može niko da prođe. Ja čujem da u selu Boani iznad Čavnika živi Stana Cerović. Naravno nisam se najavila Stani, kako se najavim Stani? Stana nema telefon, mislim kako, nema šanse. I odem s jednim kolegom sa Radio Podgorice koji će mi možda pokušati da nabodem tu kuću. Ja sam bila mlada novinarka u to vreme, bilo nas je onda više, bio je snimatelj, bio je tonac, rasvetljivač, ali ipak radimo nešto što je u to vreme bio dokumentarni film. Odlazimo, taj kolega s Radio Podgorice kaže, uđeću ja prvi. Pa onda kao ti. I zateknemo mi Stanu koja u štali premešta neku seno sa tačka 1 tačku B između nekih ovaca. Zima je napolju. I on meni kaže, ajde, kao, uđi. Ja uđem u štalu i tog momenta shvatim da ne znam kako da je oslovim. Shvatim da ne mogu da kažem dobar dan gospođo. Ne mogu da kažem dobar dan bako. Mislim, nije ni baka u tom momentu bila po godištu. A biološki se nije ostvarilo u smislu da ima nasadnik, tako da... Ne. I ja kažem, dobar dan domaćine. Presrećna što sam se setila da mogu da je oslovljavam sa domaćine. Presrećna. Ona... Nic me pogleda, niti mi se javi. Mislim, nula bodova. Ništa. I sad mi stojimo tako u toj štali, ovce, sve izmeto tih ovaca okolo. Jedan što da nastavim dalje, ona ne priča sam. A, taj novinar radi o Podgorice i kreće ovako dijalog. On joj kaže ovako. Sviđa li ti se ova mala? Ona premešta ono seno. I ne gleda me. I kaže, što je Đuroviću? Jesi li je doveo da pođe za me, pa da budeš crnogorski kum? Dakle, u nekadašnjoj toj okorloj tradiciji bilo da crnogorski kum ima pravo prve bračne noći. I sad ja stojim i mislim se, okej. Okay. Ja bukvalno ne znam sad da radim, razumiješ? Međutim, oni su se nasmijali u tom momentu i ja kao, okej, okay, neko, dobro. I on joj objasni ko sam ja, šta sam ja, ona kao, nemojte mene, šta ćete mene snimati, nemam ja ništa. Međutim, taj Đurović koji poznaje mentalitet mnogo bolje nego mene, pokuša snimati, sam ti kameru stavi na rami i gdje god ide ona tinju prati, imat ćeš prljave kadrove i to. I mi krenemo u to neko snimanje. Ali ona neće da priča sa mnom. Ne, kako ti kažem, neće da priča sa mnom. I ja vidim da se ona zakačila za ovaj našeg rasvetljivača koji je bio jedan dinarski tip, onako krupni sa tako jako vilicom, imao je tu jednu oštru kosu za liscima, onako imao. Onako, dinarski neki onako tip i ona se s njim zakačila. Taj rasvetljivač, Janko Torde, mu je bilo ime, iz nepoznatog razloga nosio pištolj. Ja ne znam što je nosio pištolj. Sorry, sad sam setio da nosio pištolj, zašto je nosio pištolj uopšte? I tu je bio njegov sin, koga je on učio da bude rasvetljivač. I sad Virđina sa njim priča o oružju. A tu je i taj mali sin. Ja nekako, ja probam da nađem neku zakladu, da se uhvatim da me neko, da me neko ubaci u razgovor. Moram da napravim intervju sa njom. I ja kažem ovako, ovo mu je sin, sad kao muška priča, sin da nešto ubacim, a ona ovako pogleda i kaže, ne liči. Pi, sigurno se na manji kuturio. I od. Ja kao, okej, ovo mi je propomio ovaj plan. Nekako mi nju. I sad taj Đurić nju kaže, moraš stati ispred kamere, nešto da te pita ova žena. I ona ovako.
ovako uradi, ovako, aje kao, pitajte. I ja kažem, iz kog ste vi plemena? Ona kaže, iz plemena tog i tog, kao što je nekada bilo. Ja kažem, kako vam je život? Ona kaže, od zvijezde do zvijezde se radi. Kaže, pozna se seljak, pogrbili svi vratove ovako. A kaže, danas nas seljake nazivaju privatnicima. A znaš šta ti je privatnik? Privatnik ti je ovaj ko ovako malo krade. To ona kaže. Mi uđemo u taj razgovor. On je inače potomak Novice Cerovića. Novice Cerović je ubio Smailagu. I turski sultan ga je odlikovao za hrabrost jer mu je ubio najboljeg junaka. Dolazimo malo u taj deo, napolje zima, mi smo u kapama i sve to, i tamo smo počeli da snimamo, a snimatelj je imao minđušo, to je 90. godine naša, nosila se minđušo, i ona ovako pogleda i kaže, šta je to? I sad čuješ integralni ton snimatelja koji kaže, govorio kao can iz Party Breakersa, kaže, minđuša, i ja sam mislim, ja. A ona kaže, je li to srpska moda? Njegoš je rekao, tuđe mode nemojte uzimati. Okrene se, ode i zatvori se u kuću. Ja kažem, da li si realan, kako možeš s tom inađu, uradi nešto s tom inđušom. Mislim, mi moramo nju da snimimo. Jao, idi po nju unutra, moli je da izađe napolje, izađe na napolje, uradim ja taj intervju, pitam je neke stvari, pitam je. Ja s njom ne razgovaram o temi. Dakle, ja treba da napravim razgovor o tome da je ona Virđina, ali da ne kažem da je ona Virđina. Ja pitam, kakve su žene ovde? A ona kaže, dobre, dobre, one koje slušaju su dobre. Ona, ja pitam, a ljudi, jer su žene i ljudi, a ona kaže, dobri su, svaki čovjek je dobar svojoj ženi bez onaj koji je van sebe. Ja pitam, su ravnopravni žene i muškarci? A ona kaže, evo je sad došlo. Ja pitam, pa je li valja to ili ne valja? Ona kaže, tanko, boga mi. Ja kažem, pa kako su žene ravnopravne? Ona kaže, od prije su samo ljudi išli na glasanje, sad i žena glasa. Pa ja kažem, koja žena to ne valja? Ona kaže, nekad se znao red čovjeka da ide sa konjem, žena skoči da konja privede i pozdravi čovjeka. A sada kaže, namaže jado one raonike. Namaže jado one raonike i dole i gore. Kidiše čovjek u oba oka da iskopa, ne valja ti to. Ona je nešto radila po toj napolju i ja odem unutra, unutra živi njena sestra. Jedna starica već u to vreme. Ja ostanem nasamo sa njenom sestrom i sa uključenom kamerom. Znači, mi smo sada same i mogle bi da prozborimo koju o tome. Ja je pitam, kako vam je ime? Ona kaže, Milena Borika. Ja kažem, jer Milena se nije udala da bi kući imala domaćicu. Znači, obe su žrtvale svoj život za tu tvrdu tradiciju. Ja pitam, jeste ponosni na to što je Stana uradila? A ona odgovara, kako neću biti ponosna na brata svoga. Jer je kuća sačuvala kumstvo i slav. Za, eto, taj jedan period, koliko će ovaj njih biti. A da, kad sam pitala, jeste ponosni? A ona me ako pogleda kaže, jesam, a što? Pasnije se ona malo raskravila, još jednom se naljutila na mene, pošto kad smo ušli u kuću vidjela da imam nalakirane nokte i onda mi izbacila napolje. Ja sam bila mala, nisam ona, imao se neke crvene nokte, ona je to vidjela i da. I onda me je pustila ponovno unutra, inače motela je duvan jednom rukom, strašno vešto je motela duvan. I ja sad konačno uđem u kuću, već je promrzno, mislim se već daj vraži u materu, ću da radim ovaj intervju, neću da radim intervju, pusti me bre ženo ili nemoj da me pustiš. I ja sad kao konačno uđem u tu kuću i sve to, i ovako sednem, prekrstim noge, a ona me ne gleda i kaže, žena sedi noga do noge. Jao, brate, otkrstim noge. Izvodi ona duvan da mota i kaže, ko puši od muškijeh. Jao, ja pušač nisam ovo šitati za palit cigaru. Otkravila se ona. Mi smo napravili fantastičnu jednu priču. Ona je donali pušku sa Mojkovske iz Mojkovačke bitke koja je ostala i ovako stavila pušku. Ja kažem, je li vam teška ta puška u ramenu? Ona kaže, nije dobru čoveku puška teška bez onoj tankovini. Dakle, samo kad je tako muškarac metiljav, onda mu je puška teška. I od sada pušku tu repetira i kaže, oću li pucat? Pa gleda na mene, kaže, je li te sra? Ja gledam, sedim onog onih kamena kuće, mi se zakopali ovaj rikošet, mi nikada odavde nećemo. Pa ja kažem, pa nećete pucati u kući, mi se to sve snimamo. Nego me ona začikava, jer sam ja žena, ona je, pa sam plašljiva. I tako, kad smo odlazili, spakovala nam je litru rakije i nekog sira izuzetno jakog mirisa. Da imamo za poneti. I malo se otkravila prema meni. Sad mi se tu se mi tovarimo u kombi i ona meni kaže, imaš li djece? Ja kažem, imam i molim Boga da me za pol ne pita.
A ona kaže, šta imaš? Ja kažem, ćerku. A ona mi ovako porabira, bum, kaže, bit će bolje. Tako, naprijed, to je jedna od priča koju smo radili, koja, znaš, da je bilo pameti u to vreme na televiziji Novi Sad, RTS televizija Novi Sad, je bilo pameti, to se moglo prodati preko, ali te priče su i naš priča, čovjek koji je 65. shvatio da to je vijetnamski sindrom, znaš, ali eto, to su bile samo neke od priča koje sam radio. To se sve dešava u onom nekom periodu hiperinflacije, odmah nakon hiperinflacije, Daytona, svega toga. I to je podrazumevalo za sve vas koji ste malo stariji da ste najčešće, pored posla koji ste radili, znam i po svojim roditeljima i po ono, starijoj braći i tako dalje iz familije, da svi ti ljudi radili nešto pored posla da bi mogli da... Da li je to bilo da se zaposle još negde pa rade negde gde postoji veći neki cash flow ili da se zaposle, ono, da pomognu na selu, da pomognu mimo posla tu da bi prosto bazičnu egzistenciju obezbedili, jer prosto takva je situacija bila da ti dobiješ tu neku platu i onda trčiš da razmeniš i kad razmeniš možeš samo da se rasplačeš otprilike za to što si dobio. Kako je to izgledalo iz tvog ugla? 7,5 maraka sam zarađivala u to vreme. Strašno sam voljela taj posao. U to vreme sam izdobila neke prve nagrade, ali sam zarađivala 7,5 maraka. Bila sam samohrani roditelj. Ja sam trčala da radim u neki kafić. Radila sam, nekad sam konobarisala sa tacnom, a nekad sam radila za šankom. Po danu sam radila za šankom jer nije bilo potrebe za više osoblje. Uveče sam konobarisala i nosila to piće. S televizije trčala u kafić, s kafića kući, s kuće na kafić televizija. Ujutru ustala, vodila Tijanu u školicu, trčala na televiziju, nema škola, televizija se nalazi u Kamenici, stopiraš. Ja sam imala nekog fiću, ali ja nemam para za gorivo. A i nema goriva i onda je Tijana trebala da se krsti i onda mi je trebalo neko gorivo da napravim neku nabavku i ja sam stavila auto u taj red, to je taj red, ono sad ide pa ovako, pa ne znam, bulevarom, ako stavio skroz ide taj red za gorivo i 3 dana i 3 noći ti dolaziš i pomeraš to gorivo i ja dođem tamo prema pumpu i neki veći muškarci su mi taj auto izgurali napolje i ti onda plačeš i vratiš se na kraj reda i onda sam, sad ću ti ovo ispričati za ti 7,5 maraka i onda sam selo kola i otišao sam u Mađarsku i prelazila sam granicu i imala sam pun gepek goriva, što nije smelo, što je bio neki šverc i onda me zaustavio neki policajac i rekao šta imate u gepeku, ja sam rekao gorivo. On je rekao, molim, ja sam rekao gorivo, imam pun gepek goriva. I on je rekao, to ne znam, ja znam da ne smijem, on kaže, vi to morate, ja kažem, vidite ovako, ja ću sad ovo ili popiti, ili ću se zapaliti, ja moram krstim dete, ja ne mogu više da živim ovaj život, neko vidio da sam luda, verovatno i pustim. To je ta potpuna šizofrenija od tog života. Dakle, kad sam se zaposlila u tom kafiću, znaš, u to vreme su počinje da bila je moda ovih poker aparata. Poker aparati su privlačili određenu klijentelu. To su bile 90. godine. Baš 90. godine. To su bili tipovi sa kajlama. Svaki drugi je imao pištolj. Ja se sjećam, moj prvi radni dan, ulazim u šanku stoji bejzbol palica. Ja pitam ovo što radite, šta će ovaj bejzbol palica u tuniku? Kao, pa treba, šta će mi bejzbol palica, mislim. U tim atmosferama se radila. Za 7,5 maraka, koliko sam zarađivala na televiziji Novi Sad, dok sam radila emisiju koju sam ti upravo malo pre pričala, ja sam mogla da kupim pola kilograma hleba, 2 jaja i margarin Dobro jutro. Eto, bukvalno, za ceo mesec. Ja ne znam kako, ja ne znam šta smo mi jeli, ja ne znam kako je to, ali to bukvalno nije, mislim, nešto smo jeli, znaš, ali mi smo jeli mjesto jednom nedelju. Ja ne mogu da zaboravim te momente da ja nisam imala para da, znači, i bez obzira što radiš u kafiću, ta inflacija ti to ždere, ti trčiš kod tih dilera kao lud. Ja nisam imala para da mom detetu kupim jednu bananu. Jednu, znači to je voće. Jednu bananu. I neću nikada zaboraviti moment, bila jako velika zima i ona je volala da je vučem po sankama, da je vučem tako po ulicama, ne znam, onda ja to trčim i onda smo usratili u prodavnicu da ja kupim čokoladno mleko.
da za večeru da kupim čokoladno mleko. I sećaš se žele zeka. I sećaš da je žele zeka stajao na kasi. I da se delio umesto kusura. Zato što žele zeka košto, ne znam koliko je koštao. I Tijana je bila pored kasi i rekla možda mi kupiš žele zeku i nisam imala para za žele zeku. Znači, ali nemam ja ni kod kuće, ja nisam imala da kupim železeku. I znam da, mislim, meni je ostao mi taj moment, znam taj moment da sam ja sam vukla te sanke sa njom do kuće, ovako su mi kapale suze, na bukvalno. Jer to je takav osjećaj bespomoćnosti, ono, ti nešto da radiš. Znaš, radiš, onda imaš neki posao koji voliš, nešto radiš, to je krenulo je nešto, kažem da imala neke nagrade već. Ali to potpuno jedno suludo vreme. Ja verujem da mlađim generacijama i sad izgleda ovo kao kad neko priča, mi smo pešačili do škole, išli smo, znaš, ja verujem da to izgleda ono kao da čak možda izaziva podsmeh, ali sorry, kao tako je bilo. Zaista je bilo sumanuto. I to uopšte nije bilo toliko davno. Ne, to uopšte nije bilo toliko davno. Jeste prošlo dosta vremena. Mada mi često nismo ni svesni, jer to je onaj sindrom mehanizam. Kod nas muškaraca, mi mislimo da je Mijatov penal bio pre 10 godina, bio pre 22, ali to je taj moment, te kao 95. godina, to je bilo pre 15, ne, to je bilo pre 26. Tako je. Dobro. Tako nekako je. Ono, sve ostalo, živeći dan za dan, ti prosto nemaš uopšte neki zdrav odnos. Da, mi nemamo te kontinuitete. Znaš, kao što ti fali COVID godina. Ja moram se zamislim koje je sad godine. Pošto mi fali ta godina, 90, meni sve to fali nešto. Jer često mislim da je bilo pre 15, ne, bilo je pre 25. Ne, i onaj moment koji vrlo često svakome od nas koji smo u tom trenutku bili dovoljno mladi da se sećamo svega vrlo jasno i vividno. Ja sam imao 14 godina. Znači, sasvim dovoljno da sve dobro znam. Moment bombardovanja. Gde ti ljudi kažu kao, ali takve stvari se ne dešavaju. Kad god pričaš sa strancima, a pričaš, prosto sad već je sve to otvoreno i možeš da pričaš. Kad takve stvari se ne dešavaju, ne bombarduje se grad u centralnoj Evropi. Bombarduje se. Tako. Ja se sećam toga. I nisam uopšte bio toliko mali. I nije to bilo toliko davno. Tako je. I to je onaj neki period koji nas je sve, opet, još jedna trauma koja nas je sve oblikovala u tom nekom periodu. Ali vama koji ste radili na televiziji, taj period je bio posebno težak. Ja sam imao u porodici, mislim, i dalje imam, ali ne radi na televiziji. Moj stric je radio i on je imao stalno neke obaveze vezane za program. On je radio ono emisiju Srbija danas, ali je radio i neke druge stvari. I onda naravno kad je bio u Umrdu, on je imao i druge obaveze vezane za sve to, kao i svi ostali, ali to je bilo, prosto poznaješ i njega i njegove kolege i sve to, i onda se dešava i bombardovanje Babardareve, a i predajnici stalno, ono, to ti je osnovni izvor informacije koje imaš, a u principu svi pokušavaju da ti saseku sve informacije koje možeš eventualno da dobiješ. Ali sa jedne strane, to je iz našeg ugla, dakle, to što neizvesnost, ne znaš šta se dešava, imaš medije koje možda ti baš i ne kažu sve tačno onako kako je bilo, imaš malo veličanje tog našeg otpora koji jeste bio herojski svakako, ali vama koji ste tu nešto radili i stvarali, vama je život stao. Tako je. I vi ste imali nekoliko meseci, ja uvek to govorim 3 meseca, iako ne znam, 78 dana ili koliko već, kada više niste mogli da budete ono što ste bili, a u tvom slučaju je to bio i moment, a ne samo u tvom, nažalost u mnogim slučajevima, moment kada je skoro sve ono što si ti napravila nestalo. Jeste. Izgorelo, uništeno. Jeste. Izgubljeno. Kada počeo bombardovanje, kad su raspalili televiziju, ja sam sutradan pozvala neke moje kolege, čak i neke fotografije, i pitala da li neko hoće da pređemo. Mostovi više nisu bili svi mostovi. Bio je Most Slobode, još uvijek bio. Dakle, ćemo pređemo preko da iščupamo te kasete. I mi smo nekim čamcem prešli preko i ja sam ušla kroz prozor, preko neke armature. Sve su bili pokrivljeni podovi, popadali kako ti kažem, bombardovano je, znaš. I onda ne mogu da otvorim taj moj orman gde se nalaze beta kasete tada sa tim emisijama koje sam ja radila, kojima sam malo prepričala. On su mi to razvaljivali, onda krenula vazdušna uzbuna. I onda meni urednik govori, izlazi napolje, ponovo je vazdušna uzbuna, možeš će gađati ponovo televiziju, mi smo unutra. To su ti momenti nelogičnog rasuđivanja nekog sistema vrednosti, jer to je bio moj život negde unutra. Ja nisam izašla napolje, nego sam čupala i dalje te
Tako da kod kuće imam ovolike, koliko sam mogla da ponesem, kao onaj miš kad nosi kukuruz u crtano, koliko sam mogla da ponesem ono tih kaseta i to sam nešto kao spasila. I to potpuno sumanute stvari, ali ja osim, ti se kažeš imali smo pauzu, rekao, ja ne da nisam imala pauzu, nego sam dobila prekomandu. Ja nikad nisam radila na RTS-u informativnom programu, ja sam uvijek radila u kulturno-umetničkom programu ili u dokumentarnom, ali sam za vrijeme bombardovanja dobila prekomandu da idem na rezervni položaj. Ne znam, sam nikad pričala o tome. I ja sam otišla na rezervni položaj. Gde je rezervni položaj? U šumi. Šta da radim u šumi? U šumi je bila rezervna televizija na Fruškoj gori u nekom kampu koji zove Letenka, koji ima neke kao neke barake od neke bukvalno šperploče, gde su neki mučeni ljudi koji su tu izbjeglice 1991. druge godine, koje je zaboravila i država i Bog, gde su neka deca rođena u toj šumi i sad mi dolazimo tu da živimo u nekim barakama, zašto? I tu je bilo 32 ljudi, ako se ne varam, dve žene, Bubar, realizatorska programa i ja, i 30 mojih kolega. Šta mi tu radimo? Kaže, objasnit ćemo ti kad tamo stigneš, na koliko idem na dva dana, vratila sam se posle 15. I ja sam sve vreme čučala u toj šumi i onda su stigle ujutru neke novine, donese vozač novine i piše na novinama, piše, bože gospod, piše na novinama Šumtel. I ja pitam, ok, šta je Šumtel? Oni kažu, pa šumska televizija, Šumtel. Pa ja kažem, kakva televizija? Tu je stigla kompletna montaža, reportažna kola koja su zamaskirana nekim granjem i došli su majstori, počeli su nekom plomplanku, dižu neku veliku toretu, znači kao skelu i gore će staviti satelitsku antenu. Pa ja kažem, pa kako, pa ovo se vidi, ovo ptica vidi, mislim, I mi smo tu svako veče proizvodili program koji se kao emitovao u 7:30 dnevnik u slučaju da raspale po Abardarevoj ili po televiziji Novi Sad i oni će se prebosti tu i mi ćemo se pojaviti. Spavali smo uglavnom u cipelama i patikama. Sve je letelo preko Fruške gore. Mi smo bili u barakama od šperploča koje se tresu kad kine neko. Nismo mogli da spavamo od straha, od ne znam. Ja sam bila u toj šumi kad je pogođen crveni čot, predajnik na crvenom čotu. Dakle, to je bukvalno 200 metara vazdušne linije. Mi smo svako noć izlazili napolje i onda smo brojili ono kad se pojavi svetlo, pa smo brojili t, t, t do zvuka i onda smo gledali, aha, Batajnica, aha, možda imamo... I to, tako smo se igrali, ne znam što smo radili. I bilo je to jedno večer kad smo izašli, bilo je užasno mnogo aviona je gore bilo, to se videlo, jako mnogo. I bože dragi, ja sam sedela na klupi pored sina Mire Banjac Brane, koji je snimatelj, koji je dospeo u tu šumu kao i ja. I sedela sam pored njega na klupi. I odjednom se sve razdanilo, ali to je bio moment kad je pogođen čot. Znači sve se razdanilo, sve je bio dan, i nije bilo nikakvog zvuka. Znači, bukvalno nikakvog zvuka nije bilo. Nema da se broji, nema ničeg, sve je zvuk. Sad imaš sliku, ali nema zvuka. I to je prvi moment, to je jedini moment kad sam osetila taj vazdušni udar, da ti ne možeš da dišaš. Međutim, Brana koji je sedao do mene na klupi, on je odleteo nazad i pao je tu pored klupe, ili deveć pao, tu znam, u šumu, mrak je, mislim. To kad se spustilo to od eksplozije, ti ne vidiš više ništa, nego čuješ kako se lomi drveće i kako bukti onako požar i kako te grane, onako vidiš kako to lete. Ja sam ostala ovako da sedim, skamenjena, ovako na toj klupi i čula sam glas mog kolega koji šume urla. Jo, bože, sad mi ovo. Sad mi ovo smiješ, koji iz nekih partizanskih filmova da prepričam, ali mislim, tako je bilo, pa sad. I čujem Blažu koji urla, Vojtehovska zaleži. Znači, bukvalno kao u partizanskim filmu. A ja, koja odgovaram, jer je pre toga pala kiša, pa znaš, ono zemlja, lišće, pa se ono topilo, a ja koja odgovaram, jesi ti normalan, ne mogu da perem farmerke na ruke. Znači, vidim, bukvalno nema, kao sad, kao ja ću ispred od blata, pa kako ću ići prljava, znači, pa, van pamet. Dakle, mi smo bili u šumskoj televiziji, ja koliko znam da je druga šumska televizija bila negde oko Zlatibora, yes. Da bila je i treća, da treću nikad nisam saznala gde je, ne znam da li ti znaš. Bili ne znam, ali moj stric je bio na Zlatiboru. Da, i onda je došao jedan vojnik u neki zao čas i podelili su nam one vojničke pločice, one kao metalne koje smo mi kao nosili iz fazona kad smo bili pankiri, znaš. I kao,
Iako, okej, okay, kao šta će nam ove metalne ploče. Ja sam se više bojala tog vojnika nego NATO bombardovanje, pošto je bio, imao neke, bio neki albino, imao je to neke oči, užasno se drao na sve nas i nešto je kao pokušao da nas nešto postrojava, dok ne, potpuno luda neka priča skroz. I podelio nam te pločice i sad ja pogledam i kažem, pa ne piše ništa na ove pločice, šta će mi pločice kad ne piše ono Vojtehovski, ne može Vojtehovski stane na pločicu velikoj. Znači ti pogledaj malo bolje, piše samo muško-žensko. Nema ime, samo da znaš ko je koji pol. I šta se tu dogodi? Znači, kak je ti taj smrdljivi RTS bio u to vreme, odnosno ta vrsta odvratnog tog rukovodstva? Ja sam se tu borila za tu emisiju sa pozicije muzički saradnik, pošto je to bilo najniže mesto u sistematizaciji da nisi vozač, da ti uštede na lovi, da ti daju malo. Ja sam pred bombardovanje, ono kao, međutim, kao muzički saradnik. Ja sedam, koliko je to bilo, znači 99, znači ja 9 godina ne mogu da se izborim, da dobijem samo status novinara saradnika, a uveliko radim autorsku emisiju. U šumu stiže rešenje sa nešto većim koeficijentom, u šumu, da sam ja konačno novinar saradnik. Zašto? Bilo bi glupo i teško objasniti kako je poginuo muzički saradnik. Jer šta će muzički saradnik u šumi? I ja konačno sam postala novinar kad je prestalo bombardovanje. I kad sam se, i ja sam se za vreme bombardovanja, Bogu hvala, vratila u grad. Vrlo traumatično, je to moment kad sam ja videla da nema mostova. Ja sam se išla dole, neki vozač me odvezao, on se ja pešačila s tom torbom kilometrima, kilometrima uz Kameničku obalu. I on se shvatila da nema. Mislim, on sam prvi put, znala sam, ali sam prvi put videla, to je jako traumatično, bilo za sve novosiđane. Kad se prestalo bombardovanje, oni su me vratili na muzičkog saradnika. Znači, bukvalno, kako možete. Da, ali, znači, bombardovanje kao tako, plus to iskustvo da sam ja bila u toj šumskoj televiziji sa sve tom metalnom pločicom. Bio je tu neki urednik informativnog programa, kako se to kaže, nije funkcija, nego on je bio komandant, u ratno vreme je preuzeo, on je bio urednik informative, ali u ratno vreme je preuzeo neku, kako se to kaže, preuzeo je dužnost, pa je bio neki komandant, na primjer. I zvao se Nikolić. Ja sam tog čovjeka, ja nikad nisam radio na informativi, ja sam ga viđala na hodniku, dobar dan, nemam odnos, nemam stariji od mene i sve to. I ja sam spavala sa tom bubom, redaktorkom sobi i sa gospodinom Nikolićem. I pošto su non stop bile sirene, i pošto su non stop bili ti avioni, mi trči unutra, trči napolje, trči unutra, trči napolje, po čitavu ubogu noć trči unutra, trči napolje. I sad je, jednom momentu počelo to nešto jako se trese, jer su oni malo istovarali to nešto po Fruškoj gori, znaš, počelo malo nešto se trese, i ja sam mislim, bre, i ovako ležim na krevetu, patikam, ali ležim na krevetu. I ovaj, jel se smije opsovati kod tebe? Slovo. I ovaj, mislim da moram kažem kako je bilo. I buba viče, Vojtehovska, ustaj, Vojtehovska, ustaj, napolje, ustaj, ajde napolje. I sad ja više ne mogu to, napolje unutra, napolje unutra. Mislim, a pritom šta, izađem ispred barake od Čperploća, pa kao šta. I ono viče, ustaj, ustaj, sve se trese, zaista sve se trese, ustaj, sve se trese, napolje, napolje, napolje. Kaže, dobre, buba, boli me kurac, jebote, ne mogu da ustanem. Izvinjavam se, gospodine Nikoliću. Znaš, onako ipak da je to kao vaspitanje koje mi nalaži, izvinjavam, sumana, bukvalno idiotska ono scena, ono skada je napolje unutra. I onda ustanem, pošto sam ostala sama. Bilo mi dosadno, razumeš, kao sad sama, kao dražim, ustanem, si kao puše. Upada sve okolo. Potpuno, potpuno. Ja verujem da pola mlađih, ako gledaju od... Znači, ne mogu da pojma, ali sumanuto. Ne, mi smo recimo imali, pošto sam živeo u kraju koji je bio vrlo strateški interesantan za bombardovanje, imao si Savezni SUP, imao si Centralu Jula, imao si nekoliko fabrika, tu boje, imao si Luku, imao si sve. Mm-hmm. I sve je to, odnosno ne Savezni SUP, nego gradski, sve je to u krugu od 500 metara vazdušnom linijom. Da, da, onda da, smo mi išli redovno u sklonište. Ali jedno vreme si išao u sklonište, ali odeš u sklonište da se popneš na izlaz. Apsolutno. I da bi gledao šta se dešava. Naravno. Jer kao, kako možda ne znaš šta se dešava. Naravno. I nikad to neću da zaboravim. Mislim, opet, stalno referenciram sportske ove reference ovde i to je, nekim je to jako zanimljivo. Interesno, kapiram da sam mnoge smorio, ali taj trenutak gde ja navijem za Manchester United, Manchester igra finale Lige šampiona i jako i gledam kroz staklo u izlogu kako čuvar
gleda United i sad United gubi do 90. minuta i u 89. izjednačava, u 94. pobeđuje Bayern. I ja koji slavim, oko mene je bombardovanje potpuno je ludilo i kao me gleda kao šta radiš to? Pa kao, brate, čekam titulu ne znam koliko godina. Ali to je moment, znači to je ljudska potreba, ti moraš da sačuvaš svoj svet. Ti, znači, ne možeš da pustiš da te nešto tako uzme, ti moraš sačuvati. Znači, ja kad su me pustili posle tog dana u toj šumi, su me pustili sa tom torbom, što sam kilometar prešačbala, stopirala, niko neće da mi stane, navatala neku skelu i peške na liman 4 do kuće. I vratim se i napunim kadu. Da napunim kadu, otvorim ono kao topu hladnu vodu i to, napunim kadu i kao da legnem u kadu, jer to je kao neki deo mog nekih navika. I kad se ta kada napunila, ja pipnem vode, potpuno hladna, jer šta, vruće nema. I sad, Manchester, nećeš. Ja se skinem i legnem u potpuno hladnu kadu. Jer kao, znaš, to možda deluje suma. Ako, nećeš, bre. Znači, već si bio za sve. Znači, sve, znači, kao, to je to moment, taj moment. I neću zaboraviti taj trenutak, pošto postoje te neke metaforične ove scene, znaš, da ih neko vidi u filmu, rekao bi da je patetika, ali, ovaj, ne, dan pre nego što ću ja otići, oni su se na televiziju gađali nekoliko puta, ja u dnevnoj sobi sam ovaj, gledala nešto kao TV i iznad toga bilo parč biblioteke. A stanovala sam preko puta kaserne. I onda je tu kao Dunav i jako se prenosio taj vazdušni udar kad se gađa ovaj, televizija i boga mi se to dosta, ja sam bila 15 prava, to se dosta treslo. I zatresi mi sada biblioteka na zidu i pogodi mi u glavu knjiga. Ali bukvalno me pogodi u glavu onako, onim čoškom malo mi je raskrvario onako glavu jer to onaj tvrdi povez. Iako je realno kao bilo je užasno glupa smrt, znaš, da umrem od knjige u bombardovanju, znaš, kao, baš je bez veze. I uzmem, pogledam tu knjigu, Miroslav Antić, knjiga se zove Tako zamišljam nebo. Znači, nemaš kao te neke potpuno sumanote simbole, kao, ne zamišljam tako. Ne, idite kući, ne možete ovde da, ne možete ovde da radite sa ljudima u 20. veku. Znaš, poludilo. Ali očigledno je moglo. Da, jeste. I to su, i to baš se moglo. Znači, baš se moglo. Ja, meni je samo još jedno, meni je samo žao što ja, mislim da je bilo lakše onim ljudima koji su imali samo negativne emocije prema NATO-u, a voljeli su Slobodana Miloševića, jer ja nisam voljela ni jedno ni drugo. Moji se negativne se delilo ovako i onako, razumeš, kao jeste okim noć, kao ne, ali nemožete ovo nama da radite, kao pa da li ste normalni, kao ne možete nas tako da disciplinujete na taj način ili kao šta god. Bukvalno ne. Mogla im se, jebe im se, da izvineš. Tvoja karijera je počela i ti si postala prepoznatljivo lice sa tim životnim pričama na Novosadskoj televiziji, ali mnogi, da kažem, naši gledalci, slušalci, generalno i mlađa publika i ne nužno samo mlađa, te znaju iz ovog rada koji je došao nakon toga kada si prešla u neke privatne sisteme. Kako je to izgledalo? Imao sam nekoliko, nisu bili sagovornici ovde, nego, da kažem, u privatnim nekim aranžmanima, prijatelji, poznanici sa kojima sam pričao, koji su takođe potekli iz sistema nacionalne televizije u raznim oblicima, da bi na kraju se ostvarili u punom obimu kroz privatne sisteme, jer su tu zapravo dobili prostor, a onda su zapravo dobili i sve ono ostalo što treba da prati jedan ostvareni profesionalni put, a to je i adekvatna finansijska satisfakcija i sve što ustoji. Kako je došlo do toga da ti pređeš na privatnu televiziju i šta je bio razvojni put tamo? 10 godina sam radila na RTS-u na RTS-u sam napustila posle 5. oktobra. Malo sam posle 5. oktobra shvatila da je od rata jedino gore oslobođenje. Međutim, ja sam otišla na Uinfo. Uinfo je bila kao savezna televizija, tamo sam provela godinu dana. Pre, znači za vreme mog boravka na RTS-u, ja sam dobila poziv od Pinka 96. godine. I nisam prihvatila taj poziv. U to vreme postojala emisija To je život. Mitrović je rekao, sve imam, samo to nemam i nemam ko to da radi. I ja nisam prihvatila taj poziv. To je bilo to ludo vreme, 96. Marko Milošević, Madonna, Požarevac, ovako. Onako sam pomislila, ovo privatna televizija, znači šta, sutra ono,
kao ideš u Madonu da najavljuješ, nego ja ne, kao ne, nismo dobro. Drugi put sam dobila od njega poziv 99. godine. I takođe se nismo dogovorili. I kad je došao 5. oktobar, onda je bio treći poziv i onda sam ja računala, ok, neko je novo doba, petooktobarske promene će nešto doneti, neko je novo doba i kao u celom tom konglomeratu, u svim tim koordinatama, negde mogu da zakorače. Znači, do 5. oktobra 2000. godine sam radila na ovaj RTS-u, vrlo brzo sam se razišla sa tadašnjim rukovodstvom. Zašto? Bila je potpuno sumanuta jedna situacija. Ja sam učestvovala na kolegijumu televizije Novi Sad. U to vreme sam imala, dakle, 2000, znači 30 godina, je li tako, da? Da, 30 godina, da. I ja sam na tom kolegijumu rekla da sam ja najmlađa na ovom kolegijumu, ali da svaki sledeći može da mi bude roditelj. I da nešto nije u redu sa takvim kolegijumom. Mislim da tu moraju dođu mladi ljudi, da nešto nije u redu, to je dočekano vrlo, vrlo loše. Razgovaralo se o nekoj raspodeli programa, zastupljenosti nacionalnih manjina, ovako, onako, i ja sam rekla da mi ne možemo, da je ovo dolazi komercijalno vreme, da mi moramo tu televiziju na neki način napraviti da ona bude pitka i gledljiva i sve to, i da jako teško to možemo da napravimo ako postoji od 4 do 7 informativne emisije na jezicima manjina. Ali da televizija Novi Sad ima drugi kanal i da ona naravno treba da pripadne ceo kanal jezicima manjina, pa ne, ali to je multikulta. Pa jeste, ali morate titlovati predstave na mađarskom. Mora da postoji titl da bi postojala multikulturalnost. Inače je samo puko zadovoljanje forme, a to je bez veze. Ja sam na tom kolegijumu proglašena za srpskog nacionalistu. I rekli su mi da sam se zajebala jer sam poslušala Vojislava Koštunicu i da sam ja srpski nacionalista i da taj trend Vojislava Koštunice posle 5. oktobra mi neće doneti dobro. Ja sam bukvalno ovako zaklopila rukovnik i otišla. I tako sam napustila RTS. Znači, onako, o čemu vi pričate? Onda sam dobila poziv od Zorana Predića da idem na Info, postala sam urednik Uinfa za Vojvodinu. Mi smo tu proizvodili neki informativni program, pa neke društvene teme, nešto. I da sam dobila svoju autorsku emisiju na Uinfo. Ona se zvala Petak, Petak. Gledajte da bi je petkom se emitovala u ponoć i bio taj noćni intervju. Nekako živo sam radila. Znači, gosti su dolazili u studiju u ponoć. Jer nekako emocije jače noću malo hoće da govore, pa i onda su bili dobri ti intervjuje. I to je bila forma nekih 40 minuta. Ta sezona je bila uspešna, kada je došao septembar, Zoran Predić me zvao za septembar i rekao, ono je bilo prošli put uspešno, sad imaš termin od sat i po. I kažem, Zorane, kako bre sat i po, pa ja ne mogu šta da radim, pričati se kako sat i po. On kaže, ne, sat i po. Ja kažem, Zorane, po Bogu, sat i po traje dobro američki akcijni film, prođe 20 godine nečeg života, ima super tri puta neki seks, 20 kola se polupa i Mel Gibson ostane živ na kraju i to traje sat i po. Ja nešto da radim sat i po. On kaže, toliki ti je termin radi sat i po. Ja kažem, hej, treba mi još dva gosta. I tako nastavili jedan pa tri. Da uđe jedan gost na 15 minuta, izađe, uđe drugi, izađe, uđe treći, imam 15-minutni razgovor sa svakim gostom. Onda svi troje dolaze zajedno. Svako svakog ima pravo da pita nešto, da postavi jedno pitanje i dalje tu ide takođe razgovor i na kraju sam dala svakom svom gostu, pošto je takođe bila uživo, da ima 30 sekundi da kaže na televiziji šta god hoće. I to je bila ta emisija 1 pa 3. U to vreme, dok sam radila na Infu, počeo veliki fajt profesora Čupića i Željka Mitrovića i ja sam pozvala obojicu da gostuju na Infu. Profesor Čupić nije hteo, rekao neće se prepucati, sve kao profesor, vi već je prepucavanje u toku, gornja polovina politike vi, donja politika on, neće, Mitrović je pristao, ja sam Mitroviću rekla nemam drugog sagovornika, pa ja ću doći sam, ne, nećete doći sami, profesor neće i nema od te emisije ništa i sutra nam me zvao i rekao zašto ti ne bi došla da radiš ovde, ovo je treći put. Ja odem kod pokojnog Zorana Predića i kažem, Zorane, evo treba ovaj treći put, neko novo vreme, ne znam što da radim, znači bukvalno nešto da radim. Cenila sam Zorana Predića i on mi kaže, prvo ti kažem, platu više, ne mogu ti dam od ovog što imaš, ovo je savezna javna ustanova, ne mogu, što se mene tiče, idi, u pravu si, novo je vreme, novo je doba, idi, ili kaže, ili ova emisija 1 pa 3, ja kažem, ta. E, tako sam otišla na televiziju Pink. Što se tiče toga U-Info dela, tog čutanja od 30 sekundi, mrtvo je ostalo, neko se možda seća. Gosti su bili Rambo Amadeus, Sergij Trifunović i Predrag Saša Danilović.
Svi su mi govorili nemoj zvati Sašu Nedeljinovića, on je teški drkađija, prvo odbićete, drugo neće da govori, treće da hoće da govori samo o sportu, neće ništa te, nećeš moći ništa da pitaš jer sam imala neke pitanja koje nisu samo o sportu, neće, kažem pa dobro šta mogu da probam, pa ako se ulupam, trebalo je da se ulupam, nije problem. Ovaj, super bio taj intervju sa Danilovićem, srela sam ga pre jedno dve godine, prvi put posle intervjua i on je imao da sam imao tamne naočare, prošlo bre 20 godina i on prilazi i kaže zdravo Tanja, kažem joj, ti se mene sećaš? On kaže bre kako se neću sećati sa ovaj, i sad dođe to, taj moment kao ajde da zima svako na televiziji kaže šta hoće i Rambo prvi povede ovaj kolo i kaže ja mislim da smo mi sve ispričali što smo imali, ja ću evo da ćutim 30 sekundi i krene ćuti 30 sekundi što je na televiziji vidi. Sergej kaže, ja nemam šta pametnije da dodam od toga, ćutaću i ja. I ono ćute 30 sekundi, znaš ti koliko je to 30 sekundi ćutanje? I kaže, Saša, pa ja sam ovde sportista, ja sam ovde najgluplji, ja nemam šta da kažem, ćutaću i ja. Naprav, bilo je, znaš, bilo je tih fora. Neki gosti su prodavali kola, neki su molili bivše žene da se vrate, razne stvari su, neki su govorili političke poruke. Mislim, govorili su šta su hteli. Mislim, to je caka jedna zanacka, pošto oni inače govore šta hoće. A ti ih pitaš jedno, on kaže ono što hteo. To je staro pravilo, kako te neko nešto pita, ti kažeš šta hoćeš, on to je bilo uživo prema tome, ali ovo je bilo, eto, čisto se čeka tih ovaj 30, tih 30 sekundi. Ovaj, i on se prešao s tom emisijom na televiziju Pink i on se desila treća emisija kada je bio Dušan Prejlević sa tadašnjim ministrom unutrašnjih poslova Zoranom Živkovićem i sa Jelenom Tinskom i desio se to, taj sve naslove strane su pukle, desio se potpuno to ludilo. Ovaj, ja sam Preleta zvala, volela sam ga, cenila sam ga sve, to je došao upicanio, si moju belu košulju, tege to delo je imao. I Živković je bio ministar policije i Prele došao pijan, ali to je Prele, kao okej. Okay. I ja sam napravila jednu grešku, jer sam prvo Preleta uvela u studio, onda on izađe napolje, pa onda treba Zoran, pa treba Tinska, znači on ima pola sata sa Žankom. Što sam shvatila kad se treći put vratio u studio, da mi se ja vratio pijaniji nego što jeste, no odneo je done viski koji je tu stavio, oni reflektori su upalili sve to. U prvom delu intervjua, kada je on bio sam, ja sam krenula da pošto je on jedan beogradski dinosaurus, bio jedan hroničar beogradskog vremena, ja sam ga pitala kako vam izgleda Beograd danas, on je rekao Beograd je grad peder. Ja sam rekao, okej, okay, kako to mislite? On je rekao, svi ga jebu, jebe ga ko stigne, jebu ga Crnogorci, jebu ga Bosanci. Ja sam rekao, nemojte, rekao Zorane, ja kaže, nemojte, kao nema smisla. On kaže, ne, kao pitala si me, okej. Okay. Nešto, ne znam kako se mi dotaknemo nevladinih organizacija. Ja kažem, ne znam šta je on rekao, ne znam, oko nevladine organizacije građanski sektora, Zoran kaže, pun mi je kurac, žena u crnom, žena s pičkom, žena bez pičke. Ja kažem, nemojte, rekao, nemojte, molim vas psovati, ovo je živ program, 4 je popodne, on kaže, boli mi je kurac, nek prebaci na drugi kanal. Ne. I ja kažem, reklame. I kažem, okej, okay. Pogledam u režiji na staklu ljudi ovako. Mislim, ja nema šta sam otišla u vetar, kao šta da radim, kao to je prilina. Vratio se tu, pijanije nego što je bio. Dolazi taj deo da oni svakog nešto pita i Tinska, mislim, vidi kakav je, kaže, kakva sam ti riba? Ovaj kaže, uvijek si bila dobra pička. Opet, znači. Zoran Živković nešto govori u neki zao čas, kaže, Prele, e pun mi je kurac vas pandura. Znači, ja studio mi se na glavu ruši, pritom obezbeđenje Zorana Živkovića je sve bliže i bliže, ja mislim da on mi stoji u kadru. Ja rešim, ja ne mogu njega da učutim, ne mogu ništa s njim, ja rešim da ga ignorišem. Da ga ignorišem i kao rekao, ajde, valjda će ne znam, desi se neko čudo. Ne vredi da ga opominjem, kad ga opominjem, on bude namerno još to radi, još viš. I u neki zao čas nam kaže, jebem ti ja ovu emisiju, skine onu bubicu i ode na vrata i mi završim emisiju, ja sam njih dvoje, ne kažem gledali se 3:1, gledali se 2:1 i doviđenja prijetno i sve to. Odem u šminkernicu, znači kad izađeš si ovako. Ja kažem šta je, tu je. Ja napravim, jedno pismo izvinjenja napravim civilnom sektoru, ženama u crnom, koje sam poslao izvinjenja u ime sagovornika koji je to rekao i napravim jedno pismo izvinjenja Ministarstva unutrašnjih poslova, da eto, ne znam ni ja šta i sve to. I posle rekao, ministar, izvinite, on kao, ma daj bre, kao, okej, okay, kao vas. Što ko ću ti kaži, jel zamišljaš to danas? Pazi, jel može to danas da se zamisli? Da uopšte ministar nije znači posle sedi sa nekim kao što je Prele.
unutrašnji posao. Da nešto, da neko to tako kaže, da to tako prođe, da to tako bude. Pa čekaj, ja sam na tom Pinku radila skrivenu kameru sa ministrom pravde, Vladanom Batićem. Sećam. Koga sam nabeđivala u programu da je uzeo pare od Amerikanaca i da je proneverio neku lovu, jer više nisam znala šta da radim, mislim, ništa nije naseo, nego je tu popizdeo i rekao je da Bog da uzeo, da Bog da to potrošio na lečenje svoje dece ako sam uzeo, onda sam mislila, da sam čekala da prestane, onda rekao, jebem vas emisiju i sve to, iskirao bubicu i otišao. Znači, mi smo... Sećam se nekih momenata iz pa, te kako, emisije, kako ti i kažem, članka sa prozirom sa cipelom. Jeste, on je rekao, nikad ne veruju čoveku koji nosi brown cipele, Batiću kao da koji gleda ovako u svoje brown cipele. Ali to je bio ministar pravde. To je bio ministar pravde gde sam ja skrivenom kamerom stavila na tas njegovo poverenje, znači njegovo poštenje. Znači skrivena kamera s ministrom pravde, gde on je opsao i rekao, nabijem vas ovoj emisiju i sve izašao napolje, mi ga vraćali unutra. I legendarni Milan Staprotić, legendarni koji isto je tu bio, koji je kad se Batić vratio, sad ono umiremo od smeha i prepričavamo dalje, to se snima, i legendarni Protić koji ako sedi i kaže, uvijek sam se pitao koji moroni nasjedu na skrivenu kameru. Ali, kako ti ga, znači, prvo to nije ista televizija kao sada, znaš, ne možeš da porediš to sada, prošlo je neko vreme, kao, znaš, to, kao kad bi porodio sad B92 sada i B92 pre, ne znam, 15 godina, nije Pink bio B92 nego vremenska razlika. Ne možeš da porediš neke stvari, ali da li ti možda zamisliš da sada bilo ko uradi skrivenu kameru sa ministrom pravde, koji će on nešto da ga ne načepiš, da ga stisneš, da nešto se deti, znači da proveriš kako osoba reaguje u trenutku kad misli da je niko ne gleda, jer studijska skrivena kamera se bazira na tome da se snima za vreme reklama, a oni misle da su reklame, jel? Znači ministar pravde, ministar policije. Znaš, to je bilo potpuno neko. Ali potpuno je drugačije vreme bilo. Sjetiš se da si tada imala svaki dan nikad izvini. I to na tom istom Pinku. Na tom istom Pinku gde su ljudi, ono, lutke su osobe koje su u tom trenutku koje su tu na vrhu vladi. Vlasti. Znači to šta je Srđan Miletić radio Dinkiću u to vreme. Strašno. Koji iz epizode u epizodu ništa ne izgovara nego stiska neku pastu za zube non stop. Šta su Labusu radili, šta su Koštunici radili. I sad mi neko kaže, situacija na medijima ista kao za vreme bivše vlasti. Pa braćo, nije, ni blizu. Znači šta smo mi radili sa ministrima, koje su se emisije emitovale eto na tom Pinku. Znači, ko je to? Ja neću nikad, ja neću zaboraviti jednom momentu, znači, urlanje u hodniku. Urlanje. Urla Tanja Jortović, urednica informativnog programa. Isu, ti joko šta urla, bre, kao luda. Mislim, dobro, neću malo glasna žena, ali kao šta urla. Tanja Jortović urla iz petnih žila na, guess what, Goca Uzelac. Zato što je Goca Uzelac pravila prilog nešto Đilas gradonačelnik, pa ona nešto pratila njega skupštenog grada i napravila neki prilog i napravila je toliko uvlakački prilog. I toliko da je ova urla na nju i kaže napravi normalnu vest, nemoj se uvlačiš, toliko ne možemo, to se neće emitovati. Dakle, kao sad isto, pa ne, nikako nije isto. Nikako nije isto. Mislim ja da ne bude onda sam ja tu nešto prečutkujem, nešto i imala sam ja taj moment sa tim trenutkom istine koji je obskuran format, koji je sporan format koji sam radila, da se ja tu kajem, mislim možda mi je život negde bio lakši bez toga, ali, znači, ja sam uvijek bila ljubomorna na ljude koji nemaju greške u karijeri. Ja ih imam, imaću ih još, imala sam. Nisam ni bila svetica ni kad sam nešto drugo radila, jednostavno, da li je greška, nije greška, tako je kako, jer to jeste, podložno svakoj kritici jeste. Ali s druge strane ne mogu dozvoliti da to bude pokušaj diskreditacije nekih stvari koje sam uradila pre toga ili nekih stvari koje sam uradila pre toga. Da, jeste, okej, to možemo da kritikujemo, okej, tako je kako je, ali ne može da bude poluga za anuliranje nekih emisija koje sam napravila pre toga i nekoga sam napravila potom, koje su imale ozbiljnu snagu čak i da reše nečije životne probleme. Tako da ta priča, eto to, skrivena kamera, nikad izvini, to je super što si se setio. Pazi, ti se seti, evo, ti si u tom trenutku imala, u tom periodu, na RTS-u si imala onoj animirani Parobrod Srbija koji je išao kao deo novogodišnjeg programa. Tako je. Imala si Indeksovce koji su radili novogodišnji program. Tako je, sa onim kapama Mira Sloba. Što je potpuno bilo neverovatno. I mislim, okej, imaš sada Pljiš, imaš Kesića, ali su ali u getu. Skrajnuti. Ali u getu. I ne mogu ja da uporedim te stvari. Ne, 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 ne može, ne može, ne može.
Ne može. Pa to nikad, izvini, to se radilo o likovima koji sede u vladi. Koji su pre 2 sata bili u informativnom programu. Ja i dan danas pustim na YouTube-u apsolutno, neke od tih epizoda. Apsolutno, da. I mi dan danas, ono, 15 godina kasnije u našim, ono, internim komunikacijama referenciramo rečenice koje su tu bile, jer su jednostavno genijalne, mislim, Miletić. Yes. Ja sam jednom prilikom pričao sa njim, znam tu celu priču za njega, zašto je on uvek u serijama, filmovima ima dobre uloge, a nema pozorišnu karijeru, jer ima stage fright i ne može to da izvede, ali taj njegov ono voice acting koji je radio je jednostavno bio neverovatan. To i sa Mićkom kad sam pričao, isto je taj moment gde ti nađeš to ono nešto karakteristično. I taj glas uopšte ne zvuči tako, ali to je on. Znači, Srđan je predarovit, preduhovit. Ja sećam, u to vreme sam nešto vadila žuči, imala sam, morala se vadim žuči, sve to, onda je on to čuo, zove me. Kaže, šta, nije ti dosta što si smršala, počela si i organe da vadiš. On je kreten. Ali pazi ti tu formu, da li neko može da zamisli sada na nekoj nacionalnoj frekvenciji? Na nacionalnoj frekvenciji da ti imaš svako veče minijaturu koja pravi karikaturu od Ane Brnabića, Nebojše Stefanovića, Vulina, Vučića, ok, od njih se karikatura više ne može ni napraviti, ali eto, nešto tog tipa. I možda? Ne možemo. Dakle, kad mi bilo ko kaže da je to bilo isto, ma nije bilo ni blizu. Ni blizu nije bilo. Kaži mi za taj deo koji se odnosi na trenutak istine. To je licencni format. Kako izgleda raditi licencni format? Bio mi je Zeka ovde, pričali smo o milioneru. Da, meni to prvi i poslednji put u karijeri sam radio licencni format, sve su bile autorske emisije. I ja sam u to vreme se sklonila sa ekrana više, ja sam se umorila u jedno vreme i onda je došao taj licencni format. Taj tip koji drži tu licenciju, mislim da je on vezan za lanac ove kafeterije. Kafe ove, bože, neko, sjetit ću se. I to je krenulo pomalo u svetu za tim formatom i sve to, i kao, ok, televiziju to kupi, dobro, ja se inače ne slikam ništa, se radila druge poslove, nisam bila ispred kamere, gotovo, sve to, i ajde da vodiš. Sad tamo, ne želim zvuče kao neko pravde, nešto, nemam što da se pravdam, to tako je bilo kako je bilo, i ajde da vodiš sve to. Znači, kako izgleda tako da nemaš nikakav uticaj na to. Ti kad daš licenci i format, nemaš, ti dobiješ to pitanje i to je to, ti dobiješ tu, znači tu se izađe, tu se stane, tako se, moraš da se rukuješ sa takmičarom, postoji, znači svaki sekund je određen i ti radiš bukvalno da ništa se ne pitaš o svemu tom. Bilo je tu meni i neprijatno, bilo je to i tako kako je bilo i sad nemaš nazad, imaš nazad, ne znam šta. Bilo je, sećam se, ajde da izvučem neki benefit. Bila je jedna mlada žena koja je došla, a znaš što su ti momenti koji su, zašto su ljudi dolazili? Prvo, to je bilo užasno gledano, jer su ljudi mogli da projektuju sebe. Znači, dok se moja okolina zgražava na to što neko govori, a ja isto mogu da se zgražavam, a ja u stvari isto... Da, svi imamo neke tajne. I imam to da radim. Znači, sad mene tebe da stave na neki poligraf, mogli bi da naprave skandaloznu emisiju, niko problem nije. Naprav, bila je jedna žena, mlada žena koja je došla, onda nema nikog, roditelji su nešto odlikli, baka i deda umrla, ona je živjela sa naslednikom, ta priča o nasilju je toliko jeziva i toliko strašna. Da, ja mislim da bi se reditelj u filmu odlučio da neke scene ne prikaže, da ne bi publika odustala. Ono dolazi na trenutak istine zato što je u tom momentu 30 dana određen pritvor tom osuđene dece i ona, znači to je nevjerojatno, i ona dolazi, nema nikog. I ona dolazi, ja kažem, što, ne kažem, na kraju što ste došli, ona kaže, nisam ja došla ni zbog para, ništa, ja sam došla da, ja nemam nikog. Njemu je 30 dana određen pritvor. I ja sam došla da mi ljudi vide lice i da me zapamte. I možda će me neko prepoznati na ulici i znaće da sam to ja. Jer on, kad izađe, on će mene ubiti i niko neće znati ko sam ja. Ja znam da sam razgovarala, da sam posle emisije krenula, ali kako ti kažem, kao građanka ove zemlje, sam krenula Tomu Zorića.
I rekla sam mu, ja sam razgovarala sa mrtvom ženom. Mislim, ono, ako izađe napolje, mi ćemo u blizu pročitati i vidjet ćemo njenu sliku. Onda sam odmah zvala Vesnu Stanojević, to mu je preduzeo što je trebalo se preduzme. Onda sam zvala Vesnu Stanojević. Onda sam se dogovorila sa Vesnom, onda sam ponovo zvala tu ženu. Onda smo mi tu ženu stavili u sigurnu kuću. Onda me je zvala jedan sveštenik iz Beograda koji je gledao tu epizodu i rekao da u okviru crkve postoji besplatna psihijatrijska pomoć. Rekao, pa smo mi malo dete imalo velike probleme, pa smo obezbedili tu besplatnu psihijatrijsku pomoć za to njeno dete. Eto, to smo tako nešto uradili. Posle 3-4 meseca me nazvala Vesna Stanović i rekla je, ona je kod nas još uvek bezbedna je. I sve to. Tako da format jeste podložen svakoj kritici i svakoj vrsti rasprave. Intima je došla na tržište u reality formatima i sve to stoji, ali to su i dalje stvarni ljudi sa stvarnim problemima, smehovima, suzama, usponovima, padovima, raznim stvarima. To je bio posljednji trenutak istine koji sam uradila i više. Ja to nisam radila. Znam da me to prati u karijeri kao tačka spoticanja, kao pokušaj degradacije svega pre, svega posle. Ja živim sa svim svojim odlukama u životu, ni prvi, ni posljednji put da sam pogrešila. Samo ne dozvoljavam da se degradira nešto pre, nešto posle, jer to, ne znam, ako pričamo sad od život priča, ovom posljednjem što sam radila, to nije manje vredno zbog toga što je bilo ono. Nije. Negde, mislim, u krajnjem slučaju, ja sam ta koja sam grešila, svaka čast svim svecima u karijeri koji nisu napravili nikakvu grešku, ali mislim, kao što nema sveca bez prošlosti, tako nema ni grešnika bez prava na budućnost, mislim da je to Oscar Wilde, ako se ne znam. Taj posljednji format koji si radila dosta podsjeća na ono što mm-hmm. si radila na samom početku, yes. I nekako ono, kao da se svi vratimo u nekom trenutku na ono što smo najviše voleli, ono što smo negde najviše verovali kad smo ulazili u posao koji radimo. Šta bi tu izdvojila da je tebe najviše značilo od tih stvari? Prosto kako si se odnosila prema tome kada si ponovo došla u poziciju da radiš ono što želiš? Još je to lepo pitanje što si mi postavio. Ja kad sam napustila televiziju Pink, ja sam napustila Pink nemajući drugo rešenje u životu. I nikakvo rešenje u životu nisam imala. Bila sam samohrani roditelj, plus što sam imala kredit u Švajcarcima. Nisam imala drugo rešenje. Ja sam dobila poziv od Jocića da idem na Fox, ali to neko zaustavio posle. On me je zvao. On je rekao, mi moramo da idemo na večeru, da se ispričamo, zašto mi ništa ne radimo zajedno, jer rekao, ajmo na večeru. I neko je to zaustavio. I ja nisam znala što da... Mislim, ja sam, 10 godina sam živjela u Novom Sadu i putovala sam u Beograd. Ja se probudila u ponedeljak u Novom Sadu, ne znajući što da radim sa cijelim danom. Onda sam otvorila svoju PR agenciju od koje sam vrlo lepo živjela, nije bio to taj vibe. Mislim, što se tiče love, ja sam bolje živjela. Ali nije bio to taj vibe. Tako da, ko ću ti kažem za život priča, meni život priča nije iznenađenje. Jer je taj serija bio u mojoj glavi daleko pre nego što sam materializovao. To su načini na koje ja postavljam ciljeve u životu koji uključuju i vizualizaciju. Tako da ja nisam bila iznenađena čak ni velikim belim foteljama koje su se pojavile. Ali da, dobila sam šansu da radim ono što volim, ono što mislim da znam da uradim. Ti rejtinzi su zaista bili ogromni. Zaista su bili veliki rejtinzi. U proseku je to gledalo oko 1.300.000 ljudi. Neki epizode 1.700.000 ljudi. I gledalo. Zaista je to nam bilo veliko. Nije bilo mnogo ljudi koji su verovali u početku taj projekat, tako da sam ja i krenula čak bez regulisanog odnosa sa emiterom i tako. Ivan Ivanović mi je to dosta pomogao. Savjet im iznutra kako su te stvari tamo funkcionisale. Prve dve epizode su bile Aleksina priča, gde se rodila inicijativa da se da Srbija dobije Aleksin zakon. Ja se nadam da će Srbija nekad dobiti Aleksin zakon. Prvo, to je minimalno što ova država duguje Aleksi njegovim roditeljima, Bojanu i Gagi, a drugo što Srbija plače za Aleksinim zakonom. I to se mora zaustaviti. I sad kako je tu nešto, šta je tu nešto te ostavilo? Znači, to su...
To su ljudi koji nisu nikada sanjali da će doći na televiziju da ispričaju svoju priču, nego ih je muka natrala, ali ne promovišu tu svoj CD, niti svoj proizvod. Niti im je možda udobno to pričaju, ali to je poslednja oaza, to je poslednja stanica. Znaš, ti vidiš to negde presek države kako funkcioniš, kada dobiješ ovaj veliki mail od roditelja koji kažu naše dete je užasno vršnjačka, žrtva vršnjačkog nasilja, koliko ima godina, 7 godina. I onda ti, kada otvoriš atač, imaš 57 dokumenata. I nema kome se nisu obratili. Znači, oni su se obratili i direktori, nastavniku radne inspekcije, ovoj inspekciji, prosvetne inspekcije, republičke nivoje, gradske nivoje, sve, oni ne znaju šta da rade i oni kažu, vi ste poslednje utočište. Znači, roditelji deteta od 7 godina imaju poslednje utočište televizijske emisije, to nije normalno. Ti ljudi otvore grudnu kost svoju i dalju te kucajuće srce na dlanu i ja treba da upakujem to u 60-70 minuta i ostavim prazan prostor za uloške, za reklamu za uloške i za pivo. I mi smo se sa velikim poštovanjem odnosili prema tim ljudima i u pripremi i u samom snimanju, zato što to nije lako. Nije lako. Meni se dešavalo da ja zaplačem u studiju, ne mogu, znači ne kako ti kaže, ne mogu, nije to sad, ali to ja trepnem i kao, znači to je to. Pa su me pitali kao producenti da režu to, pa nemoj da režu, ja sam živo biće, mislim, nemoj to da režete. I sad, šta da izdvojim kao neki. Ja bih, Aleksin zakon, priča Aleksin zakon je podigla svest u ovoj zemlji vršičkom nasilju i to mi je ono užasno mi je to drago. Ja sam dan danas ostala u kontaktu sa Bojanom i Gagom, Aleksinim roditeljima, privatnom kontaktu, to divni neki ljudi, divni nadljudi. Dobila sam tu, pa jednu, to je virtualna nagrada za neki rad. Nije materializowana u smislu plakete ili da ima neki lukrativni moment, ali Slavici Burmazović su vraćena deca. Ja sam 4 epizode razira sa Slavicom Burmazović koju je nevenčani suprug oteo, troje dece i odveo u Tursko, zatim ih je vodio ko zna gde. Mediji su odbacili kada je ta epizoda izazvala veliko uznemirenje javnosti, onda su mediji počeli da se interesuju za to. To je bio moment kada za drugu epizodu, ne, za prvu epizodu, pošto je taj slučaj zvanično proglašen otmicom, i nam je govorio neki tip iz ministarstva inostranih poslova koji je rekao to je otmica, međunarodna otmica dece po Haškoj konvenciji. Onda se desilo to da emisija treba da se emituje u 10 uveče, meni u 8:20 do ja kružim prvo račaru i tražim parking zoni, fiksni telefon, ja se javim, Tatjana Vista, ja sam, ko je to, reče ime, zaboravila sam, kažem, izvolite, zovem iz ministarstva inostranih poslova. Što molim? Zovem iz MIP, pa rekao, što hoćete pola 9 uveče? Pa kaže da se vidite sa ministrom Dačićem, ja kažem, što? A ona kaže, pa privatan razgovor. Ja kažem, kako može biti privatan razgovor, novinar koji je ministar? Ja kažem, pa znate, emisija Slavice Burmazović. Pa ja kažem, šta? Pa znate, pa to ne. Pa ja kažem, ništa vas ne razumem. Pa znate, to možda ne bi valjalo zato što odnosi sa Turskom, odnosi sa Rusijom, Sirija. Ja kažem, gospođo, što vi pričate? Pa ne, ali znate, ambasada nije srećan. Ja kažem, jel vi znate da je nama u kameru dao izjavu čovjek iz MIP-a? Iz vašeg ministarstva? Znači, nismo ga tajno snimali. Za taj slučaj rekao da je otmica. Ja kažem, jel vas dobro razumijem da vi pokušate zaustaviti ovo emitovanje? Pa ne, mislim, i ta majka nek proceni, mislim, ne. Ja kažem, jel vi znate da se to emituje za sat vremena? Ona kaže, tri epizode sam napravila s njom. Dakle, za vreme tih i u pauzama tih epizoda ja sam radila sve što sam mogla da uradim kao građanka ove zemlje. Ja sam, sećam se da sam jednu u pola noći sam zvala Rasima Ljajića kad smo dobili informaciju da otac hoće da uda jednu od ćerke koja je u tom momentu imala 13 godina. Zvala sam njega, zvala sam Ivicu Dačića, sam zvala nekoliko. Znači, ja sam sve zvala. Mislim, mi znamo da smo na dve strane. Ja sam sve zvala. Slavica je kod nas ponekad dolazila u redakciju da donese čokoladu i ona je uvijek govorila, ja imam samo Srbiju i vas ovde u ovoj redakciji. Ja nemam nikog da mi pomogne. Znači, sve živo. Organizovali smo protest ispred vlade. Znači, šta nismo radili? Ta deca su se vratila zahvaljujući, ona tvrdi da se deca nikada ne bi vratila da ne bi bilo toliko medijske pompe, ja tvrdim da se deca nikada ne bi vratila da ona nije takva kakva jeste. Ja ne znam od čega je ta žena saznana.
Ja ne znam od čega je ona sazdana. Deca su se vratila, ja sam onda išla konačno da ih upoznam. Bili smo u Knezu Mihajlovo, jedna devojčica me je znala, jer je gledala na YouTube-u. Ovi ostali, Tarik i druga čerka me nisu znali. Nas su zaustavili ljudi u Knez Mihajlovoj ulici, nju su zaustavili, molili da li možda se slikaju sa njom, slavice, pa deja su se vratila deca, pa su se vratila deca. Ja pre toga, pošto letujem Nadi Bojan i odem u Štoj da kupim voće, prodavac voća u Štoju me pita, samo mi recite šta je sa decom Slavice Burmazović. Na Kosove su me to pitali kad sam išla nešto da snijam i tako, i eto ta deca su se vratila, da danas nekad odem kod Slavice. Da to uradim. I sad, na primjer, moram, znači, ona, deca su se vratila sa stvarima koje imaju na sebi i onom hranom što su imali u sebi, jel? Znači, ništa, on im ništa nije poslao. Slavica je u tom momentu stanodavka poskupila kiriju zato što je rekla, ako se ti slikaš sa ministrom na aerodromu, sigurno imaš više para, poskupeće stan. I tako neki, znači, onda ona ima, onda mora da izdržava tu decu, to ništa država nije uradila, ništa. Ništa, oni su ništa, sve je uradila sama i uz taj medijski pritisak koji smo imali. I ona je sama uradila, oni su slikali s njom na aerodromu. Bilo je tu neki poziva, nešto, ali sve je to trajalo 4 godine. Ono što moram, sad ne znam da li smijem to da kažem, ali... Mislim, pošto ja, rizikujem, ne vezi. Ono što moram da kažem, da je, na primjer, taj dan kada je Slavica trebalo da sleti, mene je pozvao Dragan Đilas i rekao, je li ovo istina? Ja sam rekao, da, ona treba da sleti. Ja sam već dobila raskid sa prvom i nisam ja bila na aerodromu. A ovi koji su izveštavali sa prve su izgovarali, Slavica je u jednoj emisiji pričala. U jednoj emisiji koja se dojuče emitovala na prvoj. Znači, bukvalno, je realno, nema što pomenuti. I on mi je rekao, ok, jel toj ženi treba materijalna pomoć? Ja sam rekao, treba. On je rekao, ako možemo da se nađemo, ja ću dati za početak jednokratnu pomoć, odnesio je to, naravno ne treba nikada vrati. Sutradan je nazvao i rekao, da li ona ima neki posao, ja sam rekao da je to sve traljavo. On je rekao, ok, ako nema posao, ja ću je ponuditi da je zaposlim, ne mora da dolazi na posao, ona mora bude 24 sata sa svojom decom. I ja neko te ženi mora pomoći i to ona danas radi kod Đilasa u firmi, baš radi poslove za koje je plaćena, pošto je Slavica završila i fakultet i govori jezik i vešta je sa papirnim poslovima, vrlo sa tim klijentskim poslovima. Tako da, znaš, mislim, bilo je još slučajeva da smo mi nešto pokrenuli, da se nešto prekrenuli. Znaš, taj moment kada znaš da postoji snaga da to... meni su neki advokati govorili, advokati su mi neki govorili, kaže, kada se pojavi neki slučaj, u sudovima mi se govorilo, a ovo će ići u život priča. Znači, znali su već model koji će, ima jedna anegdota, mi smo radili jedan slučaj koji se oslanja na tužilaštvo u Kraljevu i Marijana Radeković-Irić, ja sam imala dve koleginice novinarke, nas tri je to radilo, i montažer Šon. I Marijana Radeković-Irić zove sa fiksnog telefona redakcijskog, zove tužilaštvo u Kraljevu. U Kraljevu. Ili mislim da je u Kraljevu. I ovako ide. Osoba kaže, da, a Marijana kaže ovako. Dobar dan, Marijana Radeković-Irić, saradnik za Tatjane Vitehovske, emisija Život priča pored telefona. S druge strane čuješ. Aj, jao. Znaš tako, jao. Jako je bilo gledano. Mi smo imali srećnih priča. Ne samo nekih tuga, bilo i srećnih priča, ljudi koji su izlazili, koji su napravili potpuno neke čudesne preokrete u svojim životima, neke predivne promene. Dve stvari su, kad govorimo možda malo o društvenim mrežama, o Facebooku, Twitteru, dve stvari su obeležile većinski komentare. Jedan komentar jeste kada krene emisija, onda Twitter i Facebook piše sledeće: jebem ti državu, gde mi to živimo. Zato emisija i ćao. Drugi komentar, kad su bile ove srećne priče, su bile tipa, ok, i šamaraću sebe ako što vam kažem da mi je teško. Ili da nešto ne mogu. Znači, bili su te podsticane, zaista ono baš neke motivacione, ili to gde smo ono pokušali da jednostavno jednom legalnom i legitimnom dozom pritiska
to uradimo. Ono što po čemu može da ostane opamćen taj serijal jeste da sam patentirala intervju bez sagovornika. Jer kad sam otkrila tu, to kako se ekspresno u kratkom roku oduzimaju deca majkama za račun bogatih moćnih muževa, u sastavu uvek ista sudija, uvek isti veštaci i uvek isti advokat suprotne strane, očeve strane. To sam otkrila slučajno, jedna mlada majka se javila, pa su onda ostale majke koje su gledale shvatile da je to u stvari njihova priča, a među ostalim majkama je bila Marija Mali. I onda sam snimila još jednu epizodu sa tim majkama gde je došla i Marija Mali, e onda je krenulo dosta. Dosta po zlu. Onda je ta epizoda trebala bude skinuta s programa, ja sam rekao da neće biti skinuta s programa, meni je rečeno da hoće, ja sam rekao da ću sazvati konferenciju o štampu i da ću reći da je skinuta sa programa i to još gore, onda mi je rečeno ali sad je kampanja, ja sam onda rekao da ja nemam ništa sa kampanjom, onda je rečeno ali to urušava rejting Aleksandra Vučića, ja sam rekao da mi pokažu da sam ja potpisala da ja podižem bilo čiji rejting, a pogotovo njegov, onda su oni mi rekli ovaj, ali ti si opozicija, sam rekao ali vi ste vlast. Tako da ako možete vi da se izjasnite, pa da imam ja pravo na svoje mišljenje. Receptiralo je time što je Siniša Mali ekspresno vratio svojoj ženi, majci svoje dece, tu decu, povučene su sve tužbe protiv nje, deca su je vraćena i ona je potpisala saglasnost da se, ona je povukla saglasnost za emitovanje, što je bio, mislim, bilo bez veze, ali ok, ja sam rekao dobro, ok, nema saglasnosti, nema emitovanja, ali sam verovatno uopšte užas tamo. Sam izbacila delove koje ona govorila i ostavila sam samo moje pitanja. Snimila sam novu uvodnu reč, gde sam rekla šta je trebalo da bude, šta se neće desiti zbog toga što je bilo. Ja sam ostavila moje pitanje s kojih se dovoljno čita. Tako da je emitovana emisija koja se zvala Ostaci jedne epizode, intervju bez ikakvog sagovornika. I svima je bilo ovaj, sve jasno. To me dosta koštalo ovaj, neke nemilosti, jer to je neki backstage priča, znaš, koje ljudi ne znaju. Nemoš ti te probleme kad radiš na Novoj S1 N1, ali to treba da radiš tu gde si, da se tučeš da to bude, znaš, ima dosta ljudi koji su prešli kao Nova S1, koji kad su radili, nisu radili tako kao što rade tamo, nego su, one, kako zove one mali pas što svira violinu, ovaj, nego su to, a sad kao kad smo tamo, ne, ovdje, mislim, zna Ivan Ivanović, zna on to, voleo ga neko ne voleo, zna koja je tamo tuča bila. Drugi problem je bio strašan koji sam napravila sa 4 epizode u Lučanima i pogibijom radnika i sa njegovom porodicom. To je isto bio problem. I treće što sam napravila su 4 epizode u Jutki. I to gostovanje koje je usledilo ovaj, posle toga. Ja sam gostovala sa onim što je tada Alo uređivo, onaj Vukajlović. Ovaj, s njim sam gostovala i Jutka još uvek onda bio, još uvek je bio i predsjednik opštine Brus i sve je to bio. Meni je Marija Lukić rekla da se suđenje preokrenulo nakon kada je on dao ostavku, a ostavku je dao nakon mog gostovanja u jutarnjem programu. Mislim, ja sam tu izgovorila sve što sam imala. Ja sam izgovorila da on i dalje SNS, da je on i dalje tamo u odboru, da on i dalje predsjednik opštine, da Aleksandar Vučić štiti silovatelja od seksualnog zlostavljača i seksualnog predatora, jer hej, on je i dalje tamo. Znači, ako ne reaguješ, tebi je to okej. Okay. Vukajlović imao drugu tezu, ja sam imala drugu tezu i sve to. I kako sam izašla iz studija tako? I krenuo telefon, razgovori koji počinu, sad si preterala, ja kažem, jesi ja bila materijalno netačna, znači ja sam rekao sve što je tačno, ne, ti si preterala, imaš kampanju protiv Vučića, ne, to je tačno, to je jednostavno tačno. I i uglavnom je on tada ovaj, dao ostavku. Znam da je Aleksandar Vučić javio ovaj, novinarki u Blic, ok, objavi da će ovaj dati ostavku. Posle tog mog gostovanja. Marija mi je rekla da je njegova ostavka preokrenula suđenje, da se suđenje posle njegove ostavke nije bilo kao što je bilo pre njegove ostavke. Mislim, znala sam negde da će to sve onako, što se treba da kažem, da me košta, jel, ali što ja znam, mislim, tako sam radila, kako se drugačije da radiš, ne znam, tako sam radila. I ovaj, i to ti je to, život priča. Cijel taj moment gde ti u suštini 30 godina radiš, samo radiš svoj posao i radiš ga dobro, ok, u različitim formatima, sa različitim ulogama, na različitim mestima, ali u suštini radiš posao novinara,
Ne ono što vrlo često ljudi kaže posao voditelja. Ne, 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 posao novinara, da, voditelj je uspod. Da, u ovom formatu je bilo voditelj, ovo sve je bukvalno novinarski posao. I više nemaš prilike to da radiš. Aha. Jednostavno zatvara se mogućnost da bilo šta radiš po tom pitanju. Uh-huh. A ja se sjećam pre par godina, mislim ima sa tome možda i 7-8 godina, bio je TEDx Zemun, i nekoliko mojih prijatelja je bilo tamo, ja nisam mogao da dođem iz ne znam kog razloga, verovatno zdravstvenog, ali izašli snimci. I ja sam naravno pogledao sve to i naravno imate tamo između ostalog snimak Srđana Ercega koji priča sve ono isto što priča kod mene već četvrtu epizodu i pričaće verovatno još bar peti, to je Srđan. On ne može da se suzdrži. Ali tu ima jako zanimljivo predavanje gde možda vidimo jednu novu stranu tebe s kojom u principu niko od nas nije imao nikakvog kontakta. Ok, kogod je gledao ono što si radila autorski, znao je da ti ne možeš biti baš ovako najjednostavnija osoba na svetu i da si ovako prilično čvrstih nekih stavova i da je svašta nešto tu utkano u to tvoje znanje i način na koji radiš svoj posao i kako se ponašaš i kako se boriš sa svim tim da preguraš kroz sve to. Ali tad prvi put adresiraš na nekom ličnom nivou te teme. To uvek si ti bila sredstvo da ljudi ispričaju priču, a tu prvi put mi čujemo makar deo neke tvoje priče. I taj govor, to predavanje mi je bilo jako, jako značajno. Mislim da sam ga pogledao sigurno 7-8 puta. Hvala. Ako jednom godišnje ja to pustim. Imam tako neke stvari koje s vremena na vreme pustim da se podsjetim. I tu prvi put pričaš malo više o tom nekom radu na sebi i izlasku iz onoga što je okvir formalnog obrazovanja i uobičajenog školovanja kroz koje svi manje više prolazimo. Kako si ti došla u kontakt uopšte sa svim tim i kad si krenula da radiš na sebi i zašto si krenula da radiš na sebi? Najteže su pitanja koja počnu se zašto. Ljudi na to nemaju odgovor i negde moraju da idu duboko u sebe po taj odgovor. Nemam odgovor na to pitanje. Mogu da ti kažem kada, pa da prvamo da nađemo zašto. 96. godine sam počela da radim na sebi. Moja majka je magistar psihologije i ona se u to vreme već 80. godine okrenula nekim drugim vrstama psihologije, nekim alternativnim psihologijama. Ja sam od nje naučila, na primer, sam naučena autogenom treningu. I od 96. godine sam ja praktikovala autogeni trening ili neke silne metode, nešto, čitala sam tu literaturu, to nije bilo da se kupi, dolazilo je fotokopirano, povezano u fascikle sa metalnim, znaš. I ja sam se vremenom razvijala i rasla sam i menjala sam poslove i dalje sam radila na sebi, inače ne podnosim tu floskulu rad na sebi, meni se bukvalno ne podnosim. Ali nije to bilo to, ja sam osjećala da to nije to. U momentu u životu kad sam ja imala super lovu, super kola, super stan, svoje kartice, šta me briga, putujem ovako, onako, ja sam se budila sa ovako, sa, kao da mi je rupa ovde. Ili osjećaj praznine. Jednostavno, sve okej je sve, ali sam imala ta osjećaj praznine. Međutim, ako ti govoriš da imaš te osjećaj da si nezadovoljan, vrlo često do okoline možeš da dobiješ, pa pogledaj šta sve imaš. Nemoj biti nezahvalna. Onda ti bude još gore, jer kao loš sam čovek ako sam nezahvalna. Mislim, i to je jedan... Tu je sistem spojenih sudova, ali sam znala da nešto nije u redu. Moja porodica uvijek bila podržavajuća, jako, uvek. Mi svi smo radili najbolje što možemo, ali mi smo najbolja porodica sa svetka od kada smo počeli da nazivamo stvari pravim imenima. Jer mi se svi u porodici igramo te igre, godinama. Ja sam tragala šta ja s tim da radim, kako ja to da otklonim. To nezadovoljstvo koje tinja. Razne sam ja to edukacije prošla, razne, i sve se svodilo na šta? Znaš, kao šta bi trebalo raditi, ali znaš, niko ti ne kaže kako. To je kako ti neko kaže, ti si jak, prebrodit ćeš to. A ti se misliš, ne znam kako će prebroditi, ja ću se raspasti, jel? A oni kažu, pa 100 puta si već prebrodio, ali ne kažu ti
ne kažu ti uopšte kako ćeš to da uradiš, nego očekuju od tebe da je to, i onda se vama daj, kao, jak si, ti se misliš hvala na dodatnom pritisku i maršu na materiju. I onda nisam mogla da nađem kako i da nađem kako i da nađem kako. Mene to intuitivno vodilo, ja sam to kopala i po internetu i tražila, čitala literaturu i sve to i nađem na NLP. Nađem na razna tumačenja NLP-a, kao što i razna tumačenja svega ima, jel? Nađem na NLP i nađem kako u NLP-u. Pre 11 godina. I te govor koji sam održala na TED-u, koji je pobedio kao govor, najbolji govor po ocene publike, on ima oko 600.000 pregleda ili nešto, nemam pojma, to nisam nikad boostovala, ne znam šta je radila. Svakih otprilike mesec, mesec i po dana, eto, posle koliko je to bilo, pre 5 godina, 6, ja dobijem ili mail ili direct message na Twitteru, poruku od nekog, ja sam slučajno našla na ovaj vaš govor, meni je ovo promenilo život, hvala vam što ste ovo uradili, hvala vam. Kontaktirao me jedan mlad umetnik srpskog porekla koji živi u LA-u, me je kontaktirao i pitao je da li može da iskoristi delove mog govora za njegovu izložbu, konceptualnu izložbu koju pravi. Ja sam rekao samo oko TED konferencije dobio dozvolu, može, i on je iskoristio neke delove da koji se tiču moje najmenjene teme, a to je podrška kao najbolji način da te upropaste oni koji te vole. Bukvalno te upropaste podrškom. Za početak ti si jak, izdržat ćeš. Upropašćavanje ljudi. I onda se desila ta izložba u Novom Pazaru, taj mladić je to napravio, i onda mi je poslao mail i fotografiju i rekao je da je došla jedna mlada muslimka koja je išla u versku školu, koja jako želi da upiše likovnu akademiju u Beogradu jer roditelji ne dozvoljavaju. Ona je slušala, to je jedna konceptualna skulptura gde se može staviti slušalice i slušati moj glas, i ona je zamolila svoje roditelje da dođu da poslušaju taj govor, i taj umetnik mi je rekao da će ona upisati likovnu akademiju, da su oni rekli ok, ono kao nešto najotrežnjujuće što je moglo da se dogodi. 11 godina sam u NLP-u. Ja ga živim. Ja ga živim u svom krvnom zrncu ga živim. Ja ga živim u svojoj grudnoj kosti. I eto, pre 2 meseca sam osnovala i svoj institut, pošto su mi sva vrata televizije zatvorena, uključujući i Novu S. Često me pitaju taksisti, kako je moguće biti sa Novu S? Ne znam, prijatelj, ako znate odgovor, kažete meni sad zanima iz Dvora doznalosti, me zanima već. I prvo ti hvala što si pomenuo taj govor, zato što imam nameru da napravim jednu, kao ljudi to kažu, premium, meni je ta premium reč malo mi je kao neka limited edition reč, kao nešto special offer, nije mi to. Da napravim jednu poseban trening, ne edukaciju, trening, koji će trajati 2 dana i koji će se zvati podrška kao najbolji način da vas upropaste oni koji vas vole. Jer mi moramo da naučimo ljude da se o tome odupru. Mislim, ja to kad sam govorila, moja majka je sedela u publici. Znači, to je potpuno predivno. Inače, rekao sam, moja majka je magistra psihologije. Deca obučera su uvijek bila bosa. Dete magistra psihologije. Ali da, zaista, mene je NLP naučio da sticaj okolnosti nije stvar o kojoj trebam nešto mnogo razmišljati. Nema tu nešto sticaj okolnosti. I nema tu nekog čekanja, i da je lista našeg opravdanja zašto nismo pokušali, zašto nismo uspeli, ogromna. Ali ništa to ne treba stavljati ljudima na teret. Na treninzima koje ja držim, kao ti kažem ovako, na treninzima koje ja držim, nećete nikada čuti vaši problemi nisu problemi, nego su izazovi. Zato što je problem. A ne izazov. I ne možete to govoriti ljudima da su problemi izazovi. Jer ako neko se slupa u saobraćaju, nesreći, polomi se, pa to nije izazov. To je problem. Možda je izazov da izađe iz toga i da nađe ponovo snage da prohode. Ne može da bude, imam jedan izazov. Pa šta je, bolesno mi je srce? Pa nema što da se radi sa ljudima. To se neće čuti. Neće se čuti, osmehom ćete prebroditi sve pošto nećete. To je netačno. Niti će se čuti, moje najneomiljenije, dovoljno je da mislite pozitivno. Znači, ne da nije dovoljno, nego to bude još gore, pošto ljudi to probaju i to naravno ne radi, i onda ljudi misle, aha, ovo radi, ali ne radi za mene, / meni nema pomoći.
Ima tu jedan moment na koji se ja često osvrćem kad komentarišem gomilu ljudi iz mog nekog profesionalnog okruženja, dakle ljudi koji su, hajde kažemo primarno u marketingu, aha, koji su kroz neko vreme pravili razne vrste edukacija, koje su postavljene po principu ukoliko si nezadovoljan, novac ti vraćamo i tako dalje, ali je ceo model, ne naravno kod svih, ali kod nekih, ceo model je napravljen tako da ako si nezadovoljan, ti si kriv. I ti treba sebi da priznaš da je to tvoja krivica i to niko neće uraditi i niko neće tražiti novac nazad. Jer je sve postavljeno tako, mi smo ti dali sve, ti samo to treba da uradiš, ako ti to ne možeš da uradiš, problem je u tebi. Ja, znači, koliko je to, znači, bukvalno sam se malo naježila. Ja isto. Znači, to je toliko, ne možete to raditi sa ljudima. Mislim, ja znam da u svakoj profesiji može nešto se zloupotrebi, da neko krivo protu, ali ne možete ovo da radite sa ljudima. Znači, govoriti ljudima da su sami izabrali da budu nesrećeni, što rade koučevi ili treneri, pa kako možete to da radite? Pa to je kao da je sami ste izabrali da budete bolesni. Govoriti ljudima, vi možete izabrati uspeh, a možete izabrati neuspeh. Pa čekaj, pa ko će da izabere da bude neuspešan? Znači, stvari koje se nalaze kao neke prepreke između nas i nekih naših napredovanja, nekih naših uspeha, nekih boljitaka, nekih života po meri, zavisi šta je za koga uspeh. Nekog za uspeh da drži plažni bar negde na nekoj super plaži, sluša dobru muziku, ima da pojede i popije. Znači, nije to stvar samo lukrativnog momenta, ali stvari koje se nalaze između toga su stvari kojih mi nismo svesni i to je jedan mehanizam. Dakle, NLP jeste utemeljen u neuroanalizi gde mora da osvesti neke stvari. Znači, ako ja nisam svesna šta čini moju grešku u razmišljanju, kako neko može da mi kaže da sam odgovorna za to? Ne može da mi kaže da sam odgovorna za to što nečega čega nisam svesna. Dakle, ta vrsta koučeva i trenera, dovoljno mislite pozitivno, ako naučite ovo, imat ćete super momka i svi ćete se obogatiti, nikad se nećete svađati, na primjer, ima to kao nećete, ne, svađat ćete se. Ušto nije problem, pa svađa je normalna stvar, pa mi smo ljudska rad. Znači, nije NLP da pravi robote od ljudi koji će da se pretvaraju kako im je super i sve je odlično, jer kada ljudi krenu na takve edukacije, to se ne desi i onda početne euforije se ovako pada dole i bude još gore nego sa nulte tačke. Dakle, ono što ja radim jeste, jel može da se napravi promjen? Može. Jel može preko noći? Ne može. Jel može? Može. Ne može preko noći. On može preko noći da se krene. Ali bukvalno preko noći može da se krene. Dakle, prvi trening koji sam imala, bilo 50 nešto ljudi, većinski komentari su onako, ja zaista nisam verovao da ja mogu, sad jedna žena se javila u zapadnu Facebook grupu i rekla, ja sam ušla u 9:15 ujutru u subotu kao jedna osoba, a izašla sam u nedelju u 6 kao druga osoba. Dakle, ja sam prošla tu promjenu na sebi. Samo kad to može da se pokrene. Sada meni je velika čast i veliko mi je zadovoljstvo što su bili ljudi kod mene koji su i master NLP. Kad sam ih videla, rekao, šta radite, ovo je najosnovniji nivo. Međutim, oni nastavljaju dalje. Ovaj dvoje njih mi je reklo da oni tek sada razumeju kako to funkcioniše. Da tek sada kapiraju koji je to proces i kako to funkcioniše. Tako da, divan je taj NLP. On je divan zato što on zaista sadrži kako. On sadrži onaj ključ koji ti nedostaje da otvoriš ta vrata. Ne dajem ti ja vrata, ni bravo, imaš. Ali ključ ti nedostaje, bar pravi ključ da tu staviš. I može to da se napravi. Zaista može. Divno vidjeti kako ljudi naprede. Vidi da ti kažem jednu stvar. Da budem potpuno onako otvorena sva što sam ti ovde ispričala danas. I dokle traje ovo dođe, vola? Još malo. Aha. Znači, budem potpuno da ti kažem stvar. Znači, ja sam pre... Eto koliko ima sad već, koliko je prošlo. Znači, sled događaj je sledeći. Izgubila sam najboljeg prijatelja. Znači, Boris Trivan je otišao, kako ti kažem, nije trebalo da ode. Nije. Ja sam bio u Americi, nešto sam kratko bio tamo poslom i stiže mi poruka od kolege da se to desilo, kao me zajebavaš. Ne, ne, kao bio je na konferencije, odnosno na nekom putu u Berlinu i kao da. Šta, kako? Da. Pa, mi smo sedeli u subotu u Kalenić kafani, on mi je nagovarao da u subotu idemo ujutru na trening, ja sam imala mnogo bolje predloga, to je da idemo na kolenice u kupusu.
I mi smo otišli na kolenice u Kupusu i tamo sam jedan bio jako zabrinut za mene, jer sam radila emisiju u Lučanima i tu sam počela dobijem neke pretnje. Jedan bio jako zabrinut i pošto on mislio da će humor spasiti sve to, on to okretao na šalu i rekao da se nada da neće sad neko da nas tuče, pošto on ne može dovoljno brzo trči da pobegne. I i tako. I mi smo jedno drugo stalno, mislim, mi smo objavljivali privatne prepiske naše na Twitteru bez da bez da pitaš za dozvolu. I svaki put kad ovaj drugi, kogod pomisli kao da neće, ti kasno se setiš da će ovaj drugi to screenshotovati i objaviti. To je, i tako, imate, na Twitteru ima gomila naših privatnih prepisaka koje sam objavila ili ja ili on i ono kao fuck, gotovo je, neko je objavio. To smo jedno drugom radili, zna. I pošto je on bio zabrinut za mene, da li će se meni nešto dogoditi, onda je počeo idiot da priča o nekim sahranama i tako. I onda smo se dopisivali kad smo se rasli dopisivali i to je poslednji njegov tweet i poslednja njegova prepiska koju je objavio sa mnom i poslednji tweet ujedno gde on meni kaže, a što se toga tiče, molim te, kada ja umrem, nemoj samo molim te da me kremiraju, ne mogu da podnesem zvuk udarca zemlje o sanduk. Ja mu kažem, ni ja. To je grozno, a on kaže i nemoj samo da mi dolaze kako bi rekao, nemoj samo da mi dolaze svi bivši jer će kamenjem da gađaju sanduk. I ja kažem pa da moraš napraviti spisak, on kaže spisak je podugačak. I imao sledeća poruka ili idemo u pozorište. I užasno mu se nije išlo u Berlin. Jako mu se nije išlo u Berlin. I on izašao u Berlinu na konferenciji Noiza, ispalio je neki fazon, rekao je dobar dan i pao je kao da je metkom pogođen. U kontekstu NLP-a, koliko su emocije, fiziologija, tela i um, koliko su povezani. Znači, ja sam se tih dana bavila organizacijom sahrane i organizacijom kremacije, da to me zavolio. I kad je to prošlo, ja sam se u jednom momentu probudila u toku noći sa nekim osjećajem koji ja nisam znala šta je, imala sam osjećaj da mi je srce poskočilo na drugu stranu grudi ovako, ali tako neki osjećaj kao, to mene trglo. I ja kao, po šta? I neki čudan osjećaj u telu, ništa, to prođe. Sutra se to ponovilo, onda ništa, onda se ponovo ponovilo u toku noći i on se rekli, ja moram ići kod lekara. Ja ne znam šta je ovo. Ja sam otišla kod lekara, on je pitao šta je, ja sam rekla, imam aritmiju. On je rekao, aritmiju? Ja sam rekla, sad kad me tako pitate, ja ne znam da li je to aritmija. Ali dešava se to, on je rekao, to nije aritmija. Ja kažem, šta je dođevala? Zašto pričam detalje svog zdravstvenog kartona? On je uradio taj snimak ultrazvuk i to se desilo u toku samog snimanja i rekao, to ovo, ja sam rekla, jeste. I on je rekao, ok, završili smo kao sediti. I pitao, šta se dogodilo u posljednje vreme? Ja sam rekla, izgubila sam prijatelja. I ne mogu dan danas ja da se oporavim, da sam, ja i dan danas hoćem upišem poruku. Je, on mi je rekao, ta dijagnoza je ustanovljena, ako se ne varam, u Japanu prvi put i teže je došla našla put do Evrope. Ali danas postoji kao dijagnoza. To je dijagnoza, ona kao dijagnoza kaže sindrom slomljenog srca. Dakle, srce je slomljeno od iznadnog naleta tuge. On je rekao, pratit ćemo, vidjet ćemo da će to da prođe. Kako je rekao da ste im, kaže, rekao mi da ste imali, kaže, imali ste ludu sreće, pošto može mehanički da se ošteti. Toliko su snažne emocije. Ja sam našla konačno sagovornika da mogu da pričam o toj vrsti povezanosti. Izgubila sam Borisa, onda sam izgubila posao. Isto kada se nisam nadala da će to da se dogodi. I onda sam izgubila pravo na rad. Jer je sve zatvoreno. On se napunila 50 godina. Što je za ženu neki moment kao, okej, o kome se ovde tačno radi. Sad imam više od 50. I sve je to, zašto ti to pričam, sve je to. Meni da nije bilo NLP-a, ne bih ja ovo pregurala. Mislim, nekako bi pregurala, ali ne bi sad bila ovde kod tebe i pričala i pokrenula svoj posao i uživala potpuno u tome i radovala se i putovala i znala da ću da rešim neke stvari. Ako ne vidim konkretno, ja znam da ću ih rešiti. Zato što sve to što ja učim drugi ljudi, ja to sve stalno radim na sebi. Stalno. Ali to, da se u tim situacijama osmehujemo, pravimo da je ovo izazov, ne. Znaš kako, nedavno mi je psihijatar kod koga idem rekao vi ste jako pametan čovjek, mnogo razmišljate,
Ko razmi, ne valja vam to. I još par nekih stvari. I onda mi je jednom trenutku rekao, problemi sa kojima se ti boriš i s kojima ćeš se verovatno izvesno izboriti u nekom narednom periodu, to su problemi koje imaju jaki ljudi. Ljudi koji nisu jaki ne dođu u tu fazu da je to toliko teško, ne dođu u tu fazu da se ti osjećaš toliko loše zbog toga svega. To je problem sa tim što si ti jak i što ti možeš i što ti možeš da natovariš na leđa ceo svet da ga nosiš, ali u nekom trenutku više noge to ne mogu da nose. Tako je. Srce možda može, ali neki deo tela ili ne može. Ili srce neće moći, ili noge neće moći, ili nešto neće moći. Samo ja zaista mislim da je jačina u tome da priznamo da smo slabi ponekad. Apropo podrška kao najbolji način da vas upropaste oni koji vas vole, ti si jaka, ti ćeš probodit ćeš. Ne! Znači, ali jačina u tome je da kažemo da nismo, znači da kažemo, da nazovemo stvari pravim imenom, to je jedini način da izađem iz nečega. Ono što mene je naučio, što ja učim drugi ljudi, jeste ja ne mogu da promenim situaciju oko sebe. Ja ne mogu da promenim ni kakav si ti čovek, kako je kojim promenim pravo. Niti kakva je on, ne mogu ništa. Ali ja mogu da promenim svoje stanje i sebe sprem nečeg. Mislim, ako sad ovde opali tsunami, pa ne možemo nas troje ovde ništa da uradimo. Je li tako? Ali će se spasti onaj ko uspe da sačuva sebe u nekim okolnostima. Ko uspe da rukovodi svojim stanjem u nekim okolnostima. To nije odustajanje od sebe. To nije gušenje emocionalnih reakcija. To nije pravljanje ljudi koji se nikada ne ljute, nego su poput briz očajnih domaćica. Ne, to nije to. To nije poništavanje nečije ličnosti. To je stravičan, odličan, dobar alat koji ti pomogne da ostvariš ono što možeš da ostvariš. Znaš kako ja to često kažem kada pričam sa ljudima, a u tim su nekim situacijama u kojima prosto nešto nije fair što se dešava. Jednostavno ima mnogo takvih situacija i svi naravno moramo da nađemo pa, neki naravno, naš mehanizam. Pošto svet nije fair inače. Kako ćemo da se izborimo sa tim? Ja sam pričam, ok, kao, šta si ti uradio po tom pitanju? Poradio se to. Jesi uradio sve što si mogao da uradiš, sve što je bilo do tebe. Ako jeste, to je jedna priča, ako nije, onda možda ima nešto što sebi može da prebaci jer nije uradio sve što može. Ali ako jeste, šta još možeš? Ne možeš ništa. Ovo drugo nije u tvojoj nadležnosti. Ma tako je. Ma tako je. To je kao da se nerviraš što pada kiša. Pa kao da se nerviraš što pada kiša. Pa ja mogu da uzmem kišu, pa da ne uzmem. Ja nemam kako. Ali to se uči kako da sabiješ u sebi da se ne nerviraš što pada kiša. Who cares, pada kiša, okej. Okay. Pa možeš da se nerviraš, ali prihvati da prosto neke stvari nisu do tebe. Pa naravno. I prihvati ono što jest pa naravno, do tebe. Jer fokusiranost na nešto što ne možeš da rešiš ti apsolutno anulira sve ostale informacije koje su tu negde oko tebe, jer si ti fokusiran na nešto što ne može. Znači NLP se inače bazira na tome da ti to za malo ovako pomeri percepciju, pomeri fokus, pomeri način gledišta, pomeri to. Ili obična rečenica, šta si, jesi pokušao sve? Pokušao sam sve. Šta si pokušao? Poslao sam mailove. Koliko? 7. Dakle, NLP nas uči da ta naša takozvana mentalna mapa, koja su to je kolokvijalni izraz, ona se može promeniti. A to, ja sam takav mi je bio stric, ja sam takav mi je bio otac, povukla sam, to se može promeniti. Znači, minimalnim ovako, samo malo da se pomeni ovako rakurs, da se ne fokusiraš na ovo, nego da naučiš kako da se fokusiraš, da fokusiraš na ono što hoćeš, jer inače većina ljudi na svetu fokusira na ono što neće. Vidim. Mnogo ljudi jako. Pre nekog vremena su bile olimpijske igre. I sad, ja sam svako večer, kao što neki od slušalaca znaju, pravio live podcast od po 3 sata na Twitter, svako večer. Znači 15 dana, 15 podcast. Sa gomilom nekih gostiju i pričali smo o tome šta se dešava na olimpijskim igrama, šta će se dešavati naredni dan i jedna od stvari kojima smo se bavili bila je medalja koju je osvojio Milenko Sebić u pucanju puškom. To je trosta, vrlo kompleksna disciplina. Naši strelci su uvek donosili medalje. U Riju nisu, ali generalno imaju kontinuitet uspeha već više od 3 decenije. I sad, ljudi znaju da naravno mi možemo da očekujemo neke medalje od strelaca, ali ne znaju šta mogu od koga, ne prati to niko, ima možda nas par stotina ili 1000, 2 koji prate to nešto u Srbiji. Ja pratim vrlo posvećeno gomilu tih nekih malih sportova, jer poznajem te ljude
I za mene to nije taj sport, za mene je to ono što Zorana i Jasna pucaju, za mene je to ono što Milica vesla, za mene, prosto to su neke stvari koje su mi prilično lične. I sad, dešava se to da Milenko ulazi u finale, da u finalu kreće sa nekim onako relativno okej rezultatom, ali finale je 8 mesta, 3 mesta su za medalje i možeš ti da uradiš sve okej, moraš da uradiš malo više od toga da bi došao u priliku da osvojiš medalju. Na kraju on uspe da osvoji medalju, tako što se desi da je on sve pucao kako treba, nigde nije napravio veliki kiks, što jeste ono negde poenta kod njih, svi oni mogu pogoditi centar, ali fora u tome da što manje variraš od tog najboljeg hica. I on uspe da osvoji medalju, ali uspe da osvoji medalju tako što su dvojica takmičara koja su bila bolje od njega, veći deo, napravila 2 greške. Jedan je opalio loš hitac, a drugi je opalio hitac u susednu metu greškom. To se desi svakih 20 godina nekom i u suštini taj takav hitac znači da ti ako si prvi završavaš osmi ili završavaš sedmi ili tako nešto. To se desilo, mislim, poslednji put u Atini na olimpijskim igrama jednom Amerikancu i generalno jako su male šanse da se to desi, ali mogu da se desi. Pokušavaš da oslikaš ljudima koliko je to, kolike su šanse da se to desi, kako je moguće, pa to je ogromna meta, to je, to je 50 metara daleko. Te mete su jedna od druge na 2 metra. Na 50 metara one su. To da promašiš, ti si bukvalno pomerio pušku milimetar. Ne piše na meti tvoje ime, piše neko slovo. To nije slovo koje si pucao u kvalifikacijama, pitanje da li možeš svaki put da se setiš koje je tvoje slovo. Možeš možda da prebrojiš, možeš, ali ti se fokusiraš na nešto drugo. I čovjek je opalio hitac u susednu metu i izgubio šansu i naravno zahvaljujući i tome što je fantastično pucao i tom spletu srećnih okolnosti Milenko je uzeo medalju i to je predivno. Ali znaš, ti ljudima objašnjavaš, pokušaš, kako je moguće da je promašio? Nije promašio, on je pogodio. On je pogodio. Samo pogrešno. Da. I čak mislim da je u toj drugoj, da je izašao, pošto je hrvatski takmičar koji je bio, u čiju metu je pogođen hitac, on je prijavio da je pogođen hitac u metu, da nije on pucao. Da je hitac bio dobar, da je hitac bio 10. Ali na pogrešno mesto. I to je ono potpuno neverovatno, ali niko ne razume koliko je to zapravo malo. Yes. Da u tim disciplinama, ok, ajde, to je 50 metara. I ovim kada je 10, ono, imate mogućnost, u svakom gradu ima strelište i streljana, imaju takmičari kod nas, barem što se streljaštva tiče, manje više svuda ima ne. Idite, probajte. Vidite koliko je to neverovatno mala razlika. Ja kažem, razlika između 1. i 10. mesta u pištolju je ukupno 10 milimetara na 60 kitaca. Da, to je neverovatno, mislim. Znači, to je, ono, razlika je na nivou jedne dlake po hicu. Iako najčešće od tih 8 koji uđu u finale, imaš 4-5 koje su skoro svaki put tu, ma nisu slučajno. Ima razlog zašto su tu. Ima razlog zašto su bolji ili bolji. Ali, znaš, vrlo je teško ljudima da razumeju kontekst nečega što ne poznaju. Probaš da im oslikaš, neko razume, neko ne razume, ali to su ti neki momenti gde kao šta je Milenko mogao da uradi? Pa, mislim, on je otpucao najbolje što je mogao i uradio je sve kako treba i imao je sreću da nije napravio grešku, da neko drugi napravio grešku. Da je on napravio grešku i drugi da su napravio, isto se ništa ne vezi. Ali nekad mora malo sreće da bude. Nekad je to potrebno da se desi ono nešto magično što hoćemo. Ali u svim ostalim situacijama, kao ako želiš da budeš okej sa sobom, reši ono što je u tvojoj nadležnosti, ono što je do tebe, probaj da dresiraš. A mene je NLP naučio to da nezadovoljstvo dolazi ono je unutra trigerovano. Jer, kao što smo rekli, imaš stekao si ovo, ali opet je to. Znači, nije spolja, nego je unutra nešto trigerovano. Isto ako želiš nešto da rešiš, to rešiš unutra. Ne, uzaludno je očekivati da ti možeš da promeniš nekog ili da promeniš situaciju. Ti možeš da promeniš sebe spram nekog,
pa će to sve biti drugačije. Ako sebe promeniš, ali ljudima potrebna pomoć da promene sebe, da nešto urade u sebi, da nauče kako da njihovo sopstveno stanje ne zavisi isključivo od spoljnih trigera. Mi smo svi svedoci toga da ono kao sve ti bude super, ono dođe jedna budala pa ti propasti dan. Jel? E to nas NLP na primer uči. Da ne postoji taj spoljni trigger koji će toliko da narušava tvoje stanje i stalno, da ti stalno reaguješ na nešto u spoljnom svetu, nego da to jednostavno može drugačije da izgleda. Da moje lično stanje ne mora toliko da zavisi od spoljnog. Zato ti kažem, zato sam pričala i o Borisu, i gubitku posla, i o tom slomljenom srcu, i o tim prekretnicama, godine za žene i sve to. Taj konglomerat stvari bi mogao da neko pomisli, ok, ovo je dovoljno za jednu finu tugu ili ne de Bože depresivno stanje, ali naš, ništa od toga. Mene to NLP naučio, da u određenim okolnostima mogu da rukovodim sobom. Jel tu meni bilo dobro u tim stanjima? Pa ne. Jer ja nisam bila tužna. Jesam. Je teško bilo? Jeste. Ali da znam kako ću sa tim. Da, ima taj moment. Znaš, kako ću s tim? To mi je jedna osoba isto koja je prošla sličan transformativni lični put, kao što rekla, kao zaključak. Šta si dobio u svemu tome? Umem sa sobom. Pa da. Jer stalno neko drugi radi s tobom nešto. Dođe neko pa ti propasti dan. Znaš, neko nešto, pa ti propasti, ovaj te nervira nešto. Znači, stalno neko drugi, ne. Znači, ja sa sobom, ne vi, ja sa sobom. To neće da ja nemam interakciju sa ljudima. I neće da ne volim interakciju sa ljudima, daleko od toga. Ali sam zaista me NLP naučio da rukovodim svojim stanjem. Da kada krenem dole, krenem dole, da znam kako da aktiviram te neke snage koje imam u sebi, neke resurse, neke koji su stisnuti, teško je. Ali da znam kako da ih aktiviram. Da ne čekam spletove okolnosti, sticaje okolnosti, da se nešto desi samo od sebe. Ne, da ne radim to. To me je naučio. To, mislim, to je jednostavno tako. Znaš, da ne budeš ono kao neka zgužvana papirna maramica, pa kako nešto dune ti tako, gde te nešto odnese. Ovaj ti upropasti dan, ovaj ti ovo, ne može. I onda je spisak veliki, znaš, ne može u Srbiji, ne može pod ovim režimom, ne može. Ja ne kažem da to ne postoji, to je teško. Ali, znaš, pa je majko mu jedan je život, pa ja ne mogu sad još jedan dan da poklonim nečemu da kažem, ok, treba da čekam nešto dogodi. Ne mogu da čekam, bre, imam 51 godinu, ne mogu da čekam, pa čekam. To me NLP naučio, da rukovodim svojim stanjem, da mogu da postavim cilj, da mogu da uradim po koracima kako se to radi, da i kad izgleda nemoguće, da znam šta treba da uradim. Naučio me to da sve te granice koje ljudi postavljaju, da nešto ne može, sve su sami postavili. Kako da probaju te granice, naučio me to da kad ti ljudi kažu da je nešto nemoguće, oni to govore zato što oni to ne mogu da urade. Ne govore oni to zato što postoji nešto. Ne, oni to ne mogu da urade pa govore nemoguće. Tako da me naučio kako da sobom upravljam i automatski se taj neki, nešto se i ti drugi ljudi promene okolo. Neki odu. Dođu neki novi. Volio bih samo da za sam kraj, evo neću više. Ja ne mogu da verujem. Neću više. Već kraj. Volio bih samo za sam kraj, pošto ovo će ići otprilike negde oko polovine septembra i realno ne znamo kako će biti epidemiološka situacija. Već sad baš nije dobro, a kako će to razvijati, verovatno neće dobro. Tako da ne znamo koliko će biti mogući fizički susreti, okupljanje i sve ostalo što ustojite. Ali, prosto, koga je ovo zainteresovalo? Ko tu vidi neki razlog za sebe da te kontaktira, da se možda priključi nekoj od narednih grupa koje prolaze? Šta je plan od oktobra pa nadalje i kako izgleda sam sistem? Kako ide prijavljivanje, gde to mogu da urade? Hvala ti što me ovo pitaš, ovo mi znači. Dakle, institut se zove Power Communication Institute i sve se dešava na sajtu pci.rs, dakle pci.rs, tamo se prijavlja. Sam put NLP izgleda od početnog nivoa koji se zove kod nas na institutu NLP Basic i traje 2 dana.
To je vikend jedan. Vikend, da. Počinje u 9:30 do 6, imamo dve pauze za kafu do 20 minuta i pauzu za ručak od sat i po. I to je dva dana, to je vikend. Basic omogućava da neko ode dalje na edukaciju koja se zove NLP Professional i koja traje 8 meseci, je jedan vikend mesečno. Posle svakog drugog vikenda imamo nešto što je supervizija od 2 sata Zoom, da bih ja videla gde smo, šta je implementirano, šta škripe, koja su pitanja. Znači, to je 8 meseci, jedan vikend mesečno. Nakon toga je Master Professional, 8 meseci, jedan vikend mesečno. Nakon toga je trenerski, isključivo za one ljude koji žele da budu NLP treneri, e, to nije mesečno. To je jedno 9 dana do 11 dana vezano, ceo dan. Treći dan se proklinje što smo ovo uopšte upisali, četvrti dan se stvaraju otpori, peti dan me vjerojatno neko ne podnosi, i to je, ali to je jedan ozbiljen, ozbiljan drill sa prezentacijama sobstvenih treninga, kako to izgleda. Moj cilj, što ću ja sigurno ostvariti, jeste da najbolje trenere ponudim da rade kod mene na institutu. Bez obzira da li su Bosna, Crna Gora, bez obzira, otvarat ćemo tamo. Znači, to je moj cilj, da najbolje trenere, ukoliko žele, da im ponudim da rade kod mene na institutu. To je neki put NLP-a. Pošto ovo ide polovinom septembra, mi imamo 9. i 10. oktobra taj basic. Znači, 9. i 10. oktobar, taj vikend. I taj 9. i 10. oktobar je poslednja šansa za one koji hoće da idu na professional na sledeći nivo, jer on počne 23. oktobra. Znači, poslednja šansa za tu godinu. Certifikacija je u maju 2022. godine. Znači, ko hoće, ako se neko zainteresuje, ko hoće se prijaviti na ovaj 9. i 10. to je to, jer onda će morati čeka sledeću godinu. A svakako će kroz Basic videti da li je to prosto nešto što... Apsolutno, da li mu to ok, jer Basic ne obavezuje da se ide dalje. Neko može da ide samo na Basic i da ne ide dalje, neko ide dalje, sad već mi smo formili grupu za professional i bit će iz ove prethodne grupe i sad još ove te koje sam najavila 9. i 10. Ko hoće da ide dalje, jer onda... Znači, onda počinje. Ono što mislim da je isto važno da tu naglasimo, to je da prosto sada kako je sve prešlo u online, vidjet ćemo, u zavisnosti od toga kako mm-hmm. bude situacija, možda će biti fizičke okupljanje, možda će biti online. Online će biti sigurno. Da, sigurno. U jednom sigurno. Elementu. Pa sigurno, pošto ima ljudi iz Norveške, iz Dubaja, iz tako. Prijepolja, iz Budve, Tivta. E, upravo sam to hteo da kažem. Da nije geografski ograničeno na one koji su u Beogradu ili da suštinski ne moraju da dolaze u Beograd po svaku cenu. Vrlo verovatno će ko se opredeli za neki napredniji nivo, čak i ako bude online, biti s vremena na vreme prilike da se ljudi vide uživo, jer naravno da to apsolutno mnogo znači. Ali to je, da kažemo, neka kasnija faza. U ovom sad trenutku na pci.rs mogu da vide sve informacije, tako. Mogu da se prijave za sve što treba, pošalju pitanja, tako, eventualno je, neke svoje dileme. Tako je, kontakt forma, pošalju pitanja, da nas pitaju, mi to zaista odgovaram. Ja mali tim za početak, mi postojimo skoro 2 meseca, mislim, otprilike, ne postojimo mnogo, malo da si imamo NLP 11 godina, ali eto, postojimo. Tu imamo i na Instagramu smo i na Facebooku, na sve odgovaramo što je, inače na sajtu mogu sve da kažu, tako da hvala ti što si me opitala. Ono što sad hoću jesu da kažem jeste da ti hvala što si me podržao u ovoj priči. To moram da kažem onom tvojim gledalcima i tvojim slušalcima. Minić me podržao u ovoj priči, sad me podržao, još me nagurava da radim još neke nove stvari, ali o tom potom, to kad se desi, onda ću reći da je on kriv. Neko mora. Tako da hvala ti što me podržaoš ovome i što mi u stvari tim nekim iskrenim savjetovanja, nemam tu reč, ali predlozima koji su tvoj fah, a ne moj, mi olakšavaš i otvaraš mi taj novi fokus, pomeraš mi za ono malo. Znaš kako kažu to moji prijatelji koji imaju vrlo specifičan smisao za humor kao i ja, što ti voliš nama da komplikuješ život. Ja volim da komplikujem život, ali iz toga što komplikujem život nekad izađe nešto dobro. Jeste, pa dobro, našao si na osobu koja nije. tako da... tako da, okej. Okay. Hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. Sve komentare, pitanja, sugestije, a imam neki osjećaj da će ih ovog puta biti baš dosta, ostavite u komentarima na YouTube-u. Ja ću sve ispratiti...
šta je najzanimljivije, poslat ću i Tanji da pogledam, nemoj da čitaš sve komentare na YouTube-u, užasne stvari si pomištavaju na komentarima na YouTube-u. Mislim, kod mene ne, ali inače. Da, da. Znači, najgore mesto na svetu su komentari na YouTube-u i druga strana Google-a. Ovaj, to bi bilo to. Hvala našim prijateljima iz Epsona koji nas podržavaju u realizaciji ovog podcasta. Hvala vama što ste nas slušali i gledali. Vidimo se ponovo sledeće nedelje.